Slušajte internet radio Snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda.rs. Marko Janković Show. Dobar dan, počinje show Srena 2014. U ime ale neodabrane ekipe. Da. Dragan Arsović za mikspultom. I ja smo danas sa vama. Vi ste naši dragi slušalci i naši sanici kreju 011 ako ste van Beograda i plus 381 ako ste izvan izvan Srbije, a 3615 361 je naš broj telefona i odmah dobar dan. Dobar dan Marko, srećna nova godina, pomaže Bog i svim Srbima, svima pravoslavne vere koji slave, želim pravo, srećnu pravoslavnu novu godinu. Živeo ti meni i posebno ovde nema šta, pravoslavne vere su uglavnom Srbije ovde koliko ja znam. Da. Tako da možeš slobodno da kažeš. I Rusi. Pa dobro, Rusa nema baš ovde, više su u Crnu Goru. Opinja nešto, ali mislim to je u redu, nego vidi da ti kažem, slobodno zovi to srpska. Ovde se srpska, svako, ako je. Srpska, želim srećnu srpsku novu srpske godinu. Srpske se svi ustrećavaju, ti Nebojša video u ponoć, mislim TV i to, bilo je valjda na dva programa nešto. Reci mi šta je bilo, spavao sam, Neka muzika, dobro je što si prespavao, bolje da sam i ja to radio. Bila je neka muzika, kao neke pesme, fol, da u ponoć nešto, neka deca isto ne pominju uopšte srpsku novu godinu. Ko, nego, na RTS-u? Pa na RTS-u i na... Prijatelju, šta komunističkih kadra je? Da, vidi, na RTS-u bilo nešto kao neka deca odbrojavaju 10, 9, 8, 7, nešto, da? I onda, u ponoć, nova godina, ima koji slave po julijanskom kalendaru, to im je neka nova fora, kao, znaš, tako da se jedan Julije Cezar prevrće u grobu. Da, da. I uopšte nisu pomenuli ni S od Srba, niti bilo šta, ovde je srbofobija, tako da sam ja srbonostalgičar postao. E, ja sam bo nostalgičan, verujem. I onda kažu, znaš ko je peo noć? Kobre. Verovati, Fahretać. Lepa Brena. Lepa Brena peva sine pesmu Duge noge sunčanje. Ne znam. Pa da li su oni prijatelju, normalni? Prijatelju, prijatelju, pa ti nećeš verovati šta sam ja pre neki dan kod onog tog, onog, naš folk pevača Ivića, Ja znam. O ljubavnoj aferi, o ljubavnoj vezi između njega i Marije Milošević. E, kakva je ona bila u krevetu, fenomenalna. Pa čoveče, bre, šta nas briga, bre, ajde. Normalni, bre, svi su, niko više ne, ne ni privatnost, niti bilo šta, ovo je strašno. Ne, ne, on namerno priča, ma, kako uopšte ga je sloba voleo, kao zde... Ma on je jako duprajer koji je imao ribe, nikad o svojim ribama ne, nije nivo, mislim, sramota. Intimne stvari se ne pripričavaju nigde, nego da, to jeste, je idiotizam, ma kakvi, bre, da, ne mogu uopšte da poštojem ni jednog čoveka koji ma, priča. Ma ne, kod Marića u golom životu. Ma sve jedno, gde, ma goli život, jes, baš moj goli život i njemu je... golje, mislim, mentalni goli život, mislim. Šta sam rekao, prijatelje, kolege Milenkovića, pametne države se spremaju da bi imale što veći mir, spremaju se za rat, za novo, a samo se glupe države pacifikuju. I to je isto neka njegova teorija. Znači, mi se pacifikujemo, imamo vojsku, privredu, mi se ne pacifikujemo. Dajmo da nam stranci vode zemlju, sve umesto da se spremamo da osvajamo sve, da prijatelju, koliko se uvozi na naše, šta mi imamo da tražimo uopšte u Evropskoj uniji, što sam ja rekao njemu, kad mi ne izvozimo tamo ništa, brate. Ne, ne samo vidi, mi se ne pacifikujemo, mi još gluplje ove stvari radimo, mi se rasrbljujemo potpuno i ja sam baš počeo da ti pričam to. Zamisli, Fahreta Jakšić u ponoć, Duge noge za igranje. Ja kažem, da li sam ja normalan? Sad očekujem Harija Mataharija, na primer. Međutim, ne pojavi se ni on, nego sledeći Haris Džinović. Pazi, a pre muslimani isto, nešto, šta da, ti? Pazi sad. Ja kažem, da li je normalno Kačagović? Međutim, nemoj, brate. Hvalila se da... Haris Dragović, ja pogledam kad će da se pojavi Thompson. Nemoj Thompson. Nema Thompsona, čovječ, znaš ko bi bio idealan da se pojavi na
Radio Televizije Srbije. Baja Malik Ninja, Baja Malik Ninja, ja to očekujem. Ili bar Ceca sa... Pro Ceca. Pa da, nešto da odgrome, nešto normalno, neku tursku, neku normalnu pesmu. Međutim, vidi ti čoveč, ovo sve strane. Šta sam teo ti kažem? Poručio sam isto, pazi, Dverima isto poručujem, pošto su mlada, relativno na političkom nivou, mlada organizacija, redovima. Jel, pazi, to od 90. pa na ovamo, to ni jednu stranku nije zaobišlo. Dobro, brate, da. Jel, vi ako neko... Prijatelju. A ste zaboli nož, sine, Šešelju, jadnom u zatvoru 11 godina, oni ga rob... Ne, ti, naravno, ne, nisam tebi ništa rekao. Nego radikali. Nije ni Šarović zabao, on je ostao i dalje. A dobro, Šarović, mislim, ne, nije ni... Ni Todorović, Todorović je sad, vozi s kamione, ide pi, yes. Ono, ali on je, ali i dalje, dobro. Nema više nikakve funkcije, se pita. Da, kao ovi kamionđe, kao, da, kao Paja i ja, tako. Dva voze, ja čao on ima, verovatno, sam on i Šarović. Dobro, pazi, sine. Todorović više nije... Ba šalim se ja, bre, nema veze, da, baš me briga. Da, šta sam još planirao ti kažem? Kakvo je stanje, bre? Ako ima američki špijuna, se javljam prijatelju dobrovoljno da budem... Nemoj, bre. Kako se ne budem ruski, kad nam stalno američki špijuni vršljaju po zemlji, jel špijun računam radić za interese ovog naroda? Da. Šta ti misliš o tome? Pa ne znam, nisam odavde, bre, otko znam, da. Kako nisi odavde kad jesi odavde? E, bre, mene dovukli od nekud... Ajde bre prijatelju, znam da nisi plaćenik bre čoveče. Pa nisam. A volio bi da budem plaćenik, ali ne strani, nego domaći plaćenik. Pa i budem domaći, ali pozovi domaći... Su domaći izdajnici i strani plaćenici, a mi ćemo biti domaći plaćenici i strani... To su patriotske snage, izdaćemo sve strane ruski orijentisane. Ja sam rekao, ajde prijatelju, proruski, da budem lepo... Pa... Da, ništa, hvala ti, ovaj, Nebojšice, pozdravljam te, hvala ti na svoj godini i da mi bude... Pa ćemo se... Baži, i dobro. Evo ću si, Rusi dolaze, priča se, dođu Rusi i mi priča ćemo... Priča se, priča da Rusi ja dolaze, ja ću da, da ti javim, jeste, i da odmah uđeš u tu špijunsku službu. Dobro, prijatelju. Pa nego, da, i da nas pokrivaš. Važi, uđeš ajde. U KGB i jednog dana od tebe postane niko manje, ni manje, ni više nego Putin. Da, da. Eto, važi, ajde. Ajde, čao. Ovdje sam juče video neko pismo od juče, ali danas kaže Markoni, volim te informiši naše slušalce diljem sveta. U ovoj emisiji mladih simpatičnih momaka Velji i Šuletu, nisu Velja Ilić i Šutanovac, i o njih, to je petkom u 20, a njih pozdravi Čikamiće. Evo Čikamiće, preneo sam to, ovaj, o Velji i Šuletu. Da, oni su petkom uveče, super, ja sam slušao prvu emisiju, baš je bila lepa. Tako da, ovaj, hvala ti na ovome, i eto, znači, petkom noću od 20, live emisiju, i to dobru. Šta još imamo ovde, da, 3615361, još jednom, naravno, ovaj, da podsjetim sve da sinoć je stvarno rasrbljeni, desrbizovani smo. Se dogodilo na našim glavnim ekranima, to je prosto jedna kampanja izvršena, naravno i to poprilično suptilno, onako bezobrazno, bi trebalo razmišljati i o tome, pa bi vas molio da stavno gde god može da ne govorite mi pričamo našim jezikom, nego mi pričamo srpskim jezikom. Mi nismo, nego smo mi Srbi. Ovo je srpska Srbija. Nije radio televizija Srbije, nego treba da se zove srpska radio televizija. Kao što je hrvatska radio televizija, zašto se srpska televizija ne bi zvala srpska radio televizija? Znači treba da se zove SRT, a ne RTS. Ja, ako je već Tijanić umro, dajte promenite to, mislim. Nemate sad koga da se plašite. Dobro veče. Hvala, dobro veče. Izvolite. Snaga naroda. Snaga naroda, uvek sa vama. Sa nama, iz okupirane Gračanice Kosovske. E, šli. Bolji prodan, čestitam i novu godinu. Sreći da vam poželim. Halo. Da, čujem vas odlično, samo da vas prekidam. Ovaj, slušamo vas. Evo sad nam je dolazio ovaj veleizdajnik Dačić, nego je narod, nije bilo naroda, bilo je samo novinara, njegovo obezbeđenje, šiptarsko obezbeđenje i Umnikovo obezbeđenje, inače je Gračanica bila pusta u trenucima kada je dolazio. A ovaj, da, to je Nobelovac naš, a
budući Nobelovac. Budući Nobelovac. A i Tači će sa njim da bude, je li tako, zajedno s njim? Pa zajedno, on je došao da podeli utiske. A si primetio kako ga Tači gleda ispod oka kad se druže, gleda koji je da mu izvadi, mislim. Pa, šalim se, naravno. Ne, ja bi može slobodno da se posao, pa njemu dlaka zgodi koja, pa može na vrat. Se Tači zamerili Šiptari Aldačiću, Vučiću i ovim... A šta su ovi, ono nešto sam čuo, pričalo se kod mog kolege Milana ujutru, o Tiću, ovaj, da je on nešto kao napao Vulina, a nije Vučića, nije ovoga, nego nije vladu Srbije, nego samo a Vulin je i ovaj, da li je to sve, a šta je sad taj Kantić, Pantić, kako se zove, što je on reterirao, što neće bude gradonačelnik, šta se događa? Pa, ne znam. Neka posebna seznanja nemam, ali ono što je da je on čovjek druga Vučića. Mhm. Svi su ljudi druga Vučića, sem Tome Nikolića. Najverovatnije koji... da se tu radi o sukobu između Vučića i Baba Julinog. Yeah? Ovog, da, da, Baba Julinog. Da, da, da. I da sad polako želi da istisne ovog Baba Julinog. Uh-huh. Vučića da bi... Pa ništa se tu značajno nije desilo. Tori su proces stvaranja švicarske države. Srbi su i dalje ovaj opljačkani, postiđeni, porobljeni. Nažalost. Tuga Božja, brate, a? Jad, beda, brate. A vidiš, ovu godinu nam ne više da slavim, ta sve je zabranjeno, radi se 14. januara, nema više ni proslave, ni pevanja, ni ništa, ovo je strašno tužno. Rasrbljuju nas potpuno. A da nas rasrbljuju, to se vidi na svakom koraku, jer mi smo rasrbljuju što su nam ovde okupnačku, pa nam je došao neki ekumenista zvani Teodosije. Mhm. Koji nema veze sa pravoslavljem, koji je priznao papu i papiste i zamenio je gospod Isusa Hrista sa papom. To je najveća okupacija, znači nije nama ni prvi put da budemo mi okupirani. Navikli ste, da, znam. Nešto smo navikli, ali nije sada više to, sad ja više šta branim ovde, veru mojih pradedova, veru koju su branili otac, deda, pradeda, čukundeda, ili veru pape. Ja ovde se osjećam okupiran pre svega od tih bandita iz ekumenističkog vrha Srpske pravoslavne crkve, patrijarha, pa sve redom. To je najveće zlo koje je moglo da zadesi Srbe, ne samo ovde Srbe na Kosovo i Metohiji, nego i ostalim. Jer vidite kako se lako prešlo sad preko toga, prvo pozivaše, pozivaše, pa nas gušiše, pa nas gasiše, pa pozivaše na izbore, pa izađite na šiptarske izbore, pa izađite, sad ništa, niti da realizuje, niti da ode, sad kao ne može implementacija ovog briselskog sporazu. Šta su sve oni radili da bi naterali ovde narod da izađe, čime su se sve služili? Pa dajte nešto od toga malo. Da su ucenjivali ljude, da su pretili... da će ostati bez posla, da će odgovarati za ovo, za ono, i na osnovu tih pretnji narod je izašao. Izašao je jedan manji broj. Kad oni kažu, recimo ovde u Gračanici, da imaju legitimitet, oni nemaju legitimitet. Sad ću da vam kažem zašto. Zato što opština Gračanica po Ahtisarijevom planu nije 100% srpska opština, nego je opština u kojoj su Srbi većina, 60%, a 40% čine Šiptari, ne Srbi. Dobro, uglavnom Šiptari, da. E, sad, onih 40%, onih 100%, oni 100% izlaze, da se razumemo, da bi se prikazalo kako je narod izašao. I oni kažu izašao je 54% glasača. A od Srba ništa. Ali nikada nisu rekli koliko je Srba izašao. Da, da. Tako da ova vlast nema nikakav legitimitet. Znači nije izašlo prvo ni 50% Srba, niti su oni dobili 50% nešto. I šta se sad tačno dešava tamo u Gračanici? Kakva je sad napetost? Kakva je situacija? Sada je okupacija. Potpuno, jel? Nije to okupacija ono kad ti dođe puškom. Da, da, jasno. Sad je okupacija pre svega od ovog nepoznavanja budućnosti, je tako. Suludog Teodosija koji je gospoda Hrista zamenio sa papom. Dobro. I progon vladike Artemija. Dobro. Jedini koji je od Boga bio poslat ovde. Sve znamo, znamo to, dobro. Sad pokušavaju da prikažu kako je to demokratija, kako je ovo
jedna zdrava sredina, gde je to med i mleko, sve je lepo, sve je napredno, ali ima jedan mali broj Srba nikako da shvati da to nije dobro, nego viče stalno da je to okupacija. Mm-hmm. A oni su napravili baš sjajno, tako da Srbi osjećaju neugroženim potpuno. A kako biti neugrožen ako nemaš slobodu kretanja? Ako ti je zabranjen pristup, odnosno nesiguran si da odeš na autobusku stanicu, na železničku, u Prištinu. I znači niko Dačića nije hteo da dočeka? Od Srba? Od Srba, znajući ove ljude, sve ja znamo se svi, koji smo ostali ovde, ni jedan nije bio iz Gračanice. Njegov glavni gostoprimitelj bio je gospodin Zvonko Stević. Ko je to? To je čovek koji je 99. hrabro junački pobegao. Posle povlačenja vojske i policije, visoki funkcioner SPS-a, posle 3 godine vratio se u Gračanici, a svoje selo u kom je rođen Stari Badovac je potpuno uništio. Stari Badovac nisu razorili Šiptari, nego ga je on razorio time što je pretio da će da ode sa Kosova, pa je vlada Srbije 88. morala da gradi novi Badovac, a svega su 2 kuće u tom Starom Badovcu bili ugrožene eksploatacije. I onda se jedno godinu dana Srbija zamajavala tim problemom Starog Badovca, a on je to uradio da bi on dobio 3 kuće, on, brat i otac. A šta je Dačić tražio danas tamo? Pa znate kako, zločinac se vraća na mesto zločina. Došao, što bi ono narod rekao... Malo eksplicitnije to, molim vas. Pa došao je da vidi posle svih zločina koje je decenijama čini nad Srbima na Kosovu i Metohiji, kako je Srbima. Da li nas još ima živih, da se mi još i dalje osjećamo Srbima, da smo svi predali dušu Teodosiju i papi i satanije. I kako se vratio, je li tužan što se vratio? Ma kako tužan, radost. Ne može on da bude tužan, radost. Jel otpeo u svojim nedelima? Jel otpeo neku miljacku nešto? Ne? Nisam vidio da je pevao, ali je bio tako veseo u svom poslu uništavanja Srbije i srpstva na ovim prostorima. Dobro. Šta da vam kažem, hvala puno. Hvala i vama, držite i da vam se. Poželim puno sreće i drago mi je što postoji ovakav radio. Pa, borit ćemo se dalje, širite i vi po Kosmetu i svuda širite našu propagandu, jer morat ćemo da, borba će biti sigurno duga i teška i naporna. Hvala mnogo. Hvala i vama, sve najbolje, pa s Bogom. Od juče čitam pismo Bonjour snaga naroda, je souhaiterais vous ajouter dans mes comptes Boban Sotiro. Bien Boban. Vous avez dans nos comptes maintenant c'est ça, mais je vous souhaitais de parler serbien. Si vous pouvez cela, je pense que nous allons étudier le serbe ici dans la Serbie. Tako da zaista mislim da ta deca iz Francuske, sve naše čestitke za Radio Snaga Naroda, pozdrav iz Pariza i Srbija Srbima. To je odavde Boban poslao. Bobane, nadam se da ćeš biti zadovoljni, da ćete učiti, verovatno roditelji nisu stigli mnogo toga da vas nauče što se srpskog tiče, ali vremenom ćete učiti i to je lepo što radite. Hvala vam što ste sa nama u kontaktu. Kako na kulturnom planu povezati Srbe Lužičke do onih u Skadru ili bilo gdje u okruženju? Ko bi po vama trebalo da napravi plan kultnog povezivanja i ujedinjenja? Ovo je isto od juče pisamce koje je stiglo uveče kasno. Kada to uradimo, pitanje jedne države neće stajati uopšte pitanje ujedinjenja, nego jednostavno kada po meni na tome treba raditi. Pozdrav svima. Kada? Da, to su bila pitanja. Pa kada? Treba raditi odmah. Mislim, treba raditi non stop. Šta da vam kažem?
Hello, snaga naroda, ich mochte Sie kontakt aufhören, kaže Simo. Ja ne znam taj nemački, ništa ne znam nemački, ne znam ni kako sam ovo pročitao, dragi moj Simo, ali nadam se da je, da eto, mi smo vas prihvatili kao prijatelja i nadamo se da ćeš, biti sa nama stalno. Hi, snaga naroda, I'd like to add you as a contact, Zvezdan i Zorica Rakić. Mi smo vas prihvatili, Zvezdane, dragi Zorice, i možete uvijek da nam se javite na Skype, snaga.naroda. Slobodno nas zovite, niko nas nešto ne zove na Skype, a nemamo ni telefonski poziv uopšte, tako da mi je žao što u ovom trenutku nemamo nikoga, jeste danas je prvi dan nove 2014. godine. Za nas Srbe koji smo čekali tu godinu, nismo je uzalo čekali, dočekali smo je i u njoj ćemo nastaviti svoje druženje sa vama širom sveta, sa svim Srbima, svima vama koji živite. Pantić je, kaže, podneo, sad imamo ovde podneo ostavku, jer zna da građani Kosovske Mitrovice ne žele da žive u nezavisnom Kosovu. Zna da su mu promenili naziv iz Kosovska Mitrovica u Severna Mitrovica. Zna da je dobio 20.000 glasova na silu, jer su narodu pretili i na silu ih izvodili na izbore. I zna da ga narod u Kosovskoj Mitrovici ne voli i zna da je produžena ruka veleizdajničkog režima. Eto, to je nešto što nam je stiglo takođe ovde kao poruka. Šta još da vam kažem? Dobro, polako, ali nesigurno čitam ove poruke. Kažem, nije bilo mnogo iznenađujuće, ali ipak me je iznenadilo da su toliko zaboravili na Srpsku Novu godinu i da su mediji toliko grozni, da zaista to treba zabeležiti u analima, napraviti neki izveštaj za buduće generacije o tome koliko smo sada duhovno porobljeni u srcu Srbije, u Beogradu i svuda gde je Srbija i srpski narod. Jednostavno, Srpska Nova godina se više i ne zove Srpska, ne slavi se po trgovima, ne dočekuje se, znači nema na televiziji, nema ni S od Srpska, ništa, niko ne pominje, i to je ono što zaboli zato što je vrlo brzo to sve urađeno. Čujem sad da je i Pajtić se dogovorio da može sa Vučićem, što znači da je posao oko Kosova završen, namjerno kažem Kosova, ne Kosmeta, da je taj posao obavljen i da se sprema vojvođanski zahvat. Ako je Pajtić rekao da može sa Vučićem, bit će zanimljivo ko će povući prvi i kakav potez vezan za nemačko-hrvatske interese na tom delu Srbije. I šta se tu još predviđa, nadam se da tu neće uspeti, jer ne da se nadam, nego ne bi smelo nikako. Mada ko zna, kad su do sad ali neće više u Vojvodini to niko dozvoliti. Tako da oni, mislim da ne bi smeli ni da krenu u taj poduhvat. Te kao stidljive najave nisu ni mnogo stidljive baš. I to je ono što, o čemu treba povesti računa odmah u startu, od samog početka. Pa ništa, ako želite da komentarišete u Novu godinu, izvolite, dobro večer. Slušamo. Vi ste? Zoran, Beograd. Zorane. Nešto slabije čujem, pa zato ne mogu da ostim. Da sam u programu. Jeste, u programu ste, Zoran. Meni je svaki puta drago kad se javi ovaj dečko iz Gračanice. Nekoliko puta sam ga čuo na ovom radiju. Stvarno je zaglušujuća tišina što se vesti tiče sa Kosovom. Dok su bili ovi izbori, uglavnom mainstream, međutim mene baš interesuje prilike što je ovaj čovjek
govori, narod misli šta se tamo dešava i tako da se više njih baš iz tog dela. Moramo tamo da možemo da malo je vjerovatno i komplikovali. Javit će se ljudi svakako, bit ćemo u kontaktu naravno i neprekidno ćemo brinuti o tom delu našeg naroda i jer to se ne sme prekidati. Pa znate, jeste brinuti, ali bez nekih vesti odande teško je, znate. Pa nema bez vesti, da, moramo sa njima, pa ne, oni zato... se javljaju se, oni su naši možda i najbolji slušalci. Pa jeste, ja sam uvijek odušen kad se neko javi odande, znate. Najpametniji i najbolji i uvijek se radujemo kad nam se oni javljaju. Ja. Da, jeste. naravno. Ja želim još čestitam novu godinu u celom Srpstvu i naravno svim pravoslavnim narodima i slave dan kao novu godinu. Šta kažete vi na to što su srpski mediji zatajili i ponašaju se kao Turci? Medije se više i ne čudim. Ja tako pokušam da prepukle kako je medije. Su lepa brena. Ma da, to sam vidio noć. Baš gadno. Iako meni lepa brena, u suštini ja se ne slažem toliko sa vašom ocjenom da je sad ona tu. To kaže ona, ajde prihvatila. Pa nije, ona je, nije ona ni Turkinja, ni problem, nije ona ni loša žena, ništa. Ja govorim, loša pevačica, lepa Brena je u redu. Tako. Ali zar baš mora pesma Duge noge da bude u ponoć? Ima li neka prigodnija, lepša srpska pesma? Da, tu može. I Haris Džinović, pa čekajte, pa bilo je tu mnogo lepih srpskih pesama koje mogu da se otpeju tu nogu kosmeta ili srpstva sad. Nažalost, srce srpstva je na kosmetu. Pa dobro, još tu može da se diskusuje, naravno. Pa ne da može, treba to, čekajte. Mislim. Ja Brena kad se pojavila moram da priznam novu snimak. Pa nemojte to, gledate to kao muškarac. Nema smisla. Mislim, to, zamislite, to je bila mala digresija. Mislim, da ste gej, da ste, ne daj Bože, gej, onda biste diskutovali o nekom drugom. Tako je. Vi ste jedna baraba, muška baraba koja odmah gleda noge, duge noge, ovo, ono kao dobre pepe. A dobro, malo si, moramo da priznamo i malo slavosti. Pa znam, nemojte na noge da se palite, tako će da vas odvuku u Tursku sa tim nogama i onda kad se probudite ujutru vi sa Erdogan, u Erdoganskoj zemlji. Carstva su propala zbog ženskih nogu, pa šta da radimo? Pa znam, ali nije u redu da vi sad to opravdavate dugevima i srpske majke imaju duge noge. Jes, jes. Sad možda nisu toliko duge. Mislim. No dobro, tu možemo da se sporimo, nisam ja nešto čvrst, sam čisto rekao onako da... Ma šalim se ja, nego sam ja, vidio sam ja da ste vi ko Berlusconi, odma noge, mislim, nema... Kod vas tu nema zemlje, mislim. Boga mi, ako za koju sam, nisam baš blizom, bliže njegodnama, ako bude malo tako, Boga mi, kao što... A imate onu afričku šlicu, mislim, to... para, ali dobro. No dobro, hteo sam da se javim tek toliko i stvarno da poželim da se javlja ljudi odozo sa kosmeta, da isto imamo više informacije. Treba i da se družimo i da vidimo kako da i mi njima pomognemo jednu interakciju da napravimo... Sve prijatno. Sve najbolje. 36361... Javite se ljudi, dajte malo, pa nova godina je, pa mislim majte samo da cirkate i da vas dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Gde si Marko? Goran ovde, Vrnjačka Banja. E, Goki, je li imaš neke nove? E, slabo se čujem. Tračaninu jedan, ima nove tračevi. Nemam bre, cepam drva cijel dan. Ja cepam ovde u program, ti cepaš drva. Pa došao pa ne mogu. Pa. Ovde svi nešto cepaju, hvala ti, da... Pa što malo sumiđe svoju godinu da... Pa to bilo za mnoge, a ovo nešto, ne znam. Pa znam, bio sam načas. Pa, si... Bio sam neku štivu. Si, da. To što nema srpske nove godine. Ako vremenom neće biti ni Božića. Samo povako. Je li djave ti, to je djavo. Kaže Marko, reč Božija, kaže nije, kaže to, kaže borba protiv neprijatelja od krvi i mesa. Nego duhovna borba. Sve tu ima svoje, znaju šta rade. Znaju oni šta rade. Gase nas oni polako. Ja sam ti rekao nekoliko puta, lome nas. Sve po džepu, na drugu stranu zaboravljaš ove neke osnovne stvari, na primjer. Možda smo mi nekad novu godinu čekali, šta znamo, kad je bilo 89, kako beš počelo da se... Samo mi reci, molim te, ti čuješ ovaj stream, jel se čuje dobro ovo? Vidim, pišu mi neki, sluša se nešto, ne čuje. Pa sam na revo će se da se gasi. Evo, šalje mi Ljiljo, kaže šta je sad je naroda,
Ja sam ti malo preposlao poruku, ne možemo, slušamo radio, a ne znamo zbog čega. Ima jedno 7-8 minuta za nje. Ja? A? Šta to može da... Nema jedno 10-15 sekundi, pa ima. Dobro, sad sam je ugasio, pa ne znam sad. Da, ne znaš ti, da, dobro, pitaću druge, jer vidim da nešto izgleda u redu, da, op. Pa mogućemo da ometa. Pa došli se, da. Pa dobro, ako si našao temu, ako si u bol, onda treba. Ometači, jes. Pa ako, znači našao si ga. A ovi više, ovi Srbi, naši jadni, ništa ne mogu. Šta je ovo? Ovde Srba, dobro, mislim, ne znam više. Pa šta znam? Bože, sad čuli šta se deša. Ima Srba nego. Ima Srba, ali... Kao da smo tiltovani nešto, ne znam. Kao tiltovani, dobro si rekao. Da, malo smo, šta, ne znam, da, stvarno ne definicija. Nema. Ono bi bili pod nekim, ajde, idemo, ajde, ruši, menja i samo njega smeni, bit će bolje, bit će ovo, bit će ono. Iskenjaš, ovaj, mislim, oboriše jadnog slobu i ništa posle, šta je bilo, ništa, kao nema, mislim. Pa šta znam, jebe, ne znam. Da, dobro, brate. Ne znam šta ti kažem. Ništa, ne, jel ti se raduješ što su bile te duge noge i to, ili je trebalo možda, ne? A pusti, bre, budale. Ne mislim drug slušao te što se da, javio. Da, a ne, bre, kako nego slušao. Nego ovako, uopšte, šta ja to i ne gledam, da. Dobro. B92 RTS, ako pogledam neki film, sport, neki nešto, to ja to ništa izgledam. Ne možeš ni da gledaš, da, pa da, to da gledam. I on ispira mozak, nema to ništa. A B92... Nisam na ruke od toga odavno, da, B92 šalje sve redom tamo. Ne gledam, ja to gledao sam dok je bilo Liga šampiona, inače to ne. U televizor šta pogledam. Ništa, hvala ti. Sad sam se malo navuko tu na ovu stanicu, pa eto. Pa dobro, od ove stanice ima je bolja železnica stanica, mislim. Nema druge, je li tako? Daj pozdrav za banju, pa ćemo da se obanjimo jednom i mi svi da se obanjamo na nekom bazenu u banji, da. Pozdrav za celu vrnicu, za ceo kraj. Da vidimo da li, molio bih slušave da vidimo da li imamo stream ili nemamo. Dobro večer, Marko, Ljilja ovde. E, Ljiljo, jeste vi meni pisali pismo? Jesam, ja sam. Pardon, poslala sam jer se u prekidima, znači treba stavljaš reči, tako, to htio da kaže. Aha. To se prekida. Jel to i sad? Još da, od kako si krenuo? Pa na mene baš na... Pa ne znam, očigledno. Muzika išla normalno, ja? Nešto im nisi po volji danas. Inače, srećna nova godina svima. Hvala. A ono, duge noge, tu su trebali da budu... Duge motke za... Mi bio ovaj predlog od dugih noga. Da, da. Jer ovo je... ja ne znam, ovo kao da smo ponovo po slovim, ja ne znam što se vrela. Pa da znaš da si Braški pravo, što je najgore. Ne mogu da shvatim, iznenadili su me Novosađani. Samo da pitan, Dragane, šta se dešava, se čuje stri? Ništa, ide normalno, ja? Jel se sad Diljo čuje to normalno? Ne znam, dobro. Ja nisam... A da, ti ne znaš, sad ne možeš ne da... Mogu da... Dobro, nema, pitat ćemo druge. Da, da, poslaću ja tebi... Važi, pošalji opet poruku. Da znaš. E šta si počela da pričaš? Me Novosađani prinadili. Šta je bilo tamo? I sad je tu velika enigma o odvajanju vode i ovom što sam vidjela nas šavalo. Pa je tu upravo i koga zeza ovde. Pa ne vidim da je Pajtić nešto, se može s Vučićem, da je to super. Da. A može on sa svima, vidim ja to... Neptić, ne, pardon, nije to bio Pajtić, neko, Pajtić ne, ali ja mislim da je rekao i onaj neki Čedin, onaj, kako se zove onaj, ma ne bre, Pajtić, nego... Ma jeste Pajtić, čitala sam on i... Isto na P neki bre, onaj... Pa ne. Ma ne, eno, da. Prekida se ponovo, imamo obaveštenje. Ja. Znači, možemo nas dvoje da pričamo. Može, pričamo koliko hoćemo, niko nas ne čuje. Naravno, ne, ometa. Ništa, hvala ti onda da odložimo ovaj razgovor za neka bolja. Okej, važi. Hvala ti, pozdravim te, pa ćemo da pustimo muziku i da vidimo šta se dešava. Pa, predstavljam da više to ne ide, jel? Hajde malo muzike, pa ćemo da imamo. Marko Janković Show. Pa ja mislim da se sad nešto kao poboljšala situacija. I da, mada nikad ne znam, kad ja počnem da pričam, možda onda počne i da prekida. Pa ako čujete ovaj radio i ako čujete ovaj program, javite se da nam kažete bar da ga čujete, a onda ćemo uključiti još neke ljude koje treba da uključimo da bismo mogli da saznamo još neke stvari. Ovdje se dešavaju prilično gadne i ružne i teške stvari u ovoj zemlji.
mi to sad toliko smo oguglali, navikli na sve to da nam više ništa nije ni interesantno ni pametno, pa bih molio da ako imamo nekog na vezi da se odmah uključimo da vidimo šta se dešava. Ja se nadam da se ovo čuje. Dobroveče. Alo, dobroveče, srećan ti blagdan. Hvala ti, brate, ja se čujemo lepo. Čujemo se odlično, Udba je, zamolio sam i kao braćo. Dobro je, konačno da i ti nešto uradiš pa, lepo za ovo tvoje. Pa, pustite, čujemo, bre, šta javljaju naša braća s Kosmeta. Jeste. Znaš, oko mi je lakše i ja sam danas čukao nešto na crveno slovo na Svetog Vasilija, ali opet dobro. Ima i koji cepaju drva, tako da meni opet bude lakše. I sad vi radite na crveno slovo, ja ovdje izležavam i grize me savst. Mi cepamo ovdje pa razbijamo, mislim. E, ljudi moji, šta je uradio moj vrhovni komandant, čudo jedno. Šta bre sa njim sad? Rastero si burazeru, vidiš i sam, znači ti si čovjek prošlosti, odnosno, znači ono, dinosaurus, slušaoce. Šta ti kažem, evo, juče su kod mene klinci ovdje pucnjave, sve čerke mi bile došle u 5 ujutru. Ovaj glavonja nije teo s njima, kao nije to moje društvo, povati ovdje na ulici su djelkanili, slušaju nekog. Ne znam da si ti čuo sada MC Stojan. MC Stojan. Tako je, MC neki. MC. I sad ti pričaš da Doris Dragon i ljudi nemaju pojma, ole, mislim. MC Stojan je zakon, bre, čovječe. E, to su mi oni rekli. Ja kažem, bre, daj, bre, tog idiota. Međutim, zakon, međutim, prijatelju, moraš da utuviš u tu tvoju glavu, do duše imaš veliku glavu. Ja računam, imaš i veliki mozak. Pa nemam, zato što je meni sve u malom mozgu. E, dobro. U malo. Mislim, da, znači, pa, ti si, pa ja sam Kosiljić, da. Moraš da shvatiš, a i naši slušalci, da će ove godine da glasa 95. godište, čoveč. Šta da glasa, kad ne, oni ne izlaze? Pa ne, glasat će na nekim ako budu izbori, ako ne budu. Ne možemo šoti novo dobre, vino klinci, u nešine stane. Koga interes je Doris? Gde oni izlaze na izbore? Šta, kao oni, za koga će oni glasati? Pa zato ti pričam. Za Čedu, Bedu, za... Za Doris, protiv Doris, za duge noge, za kratke. One gledaju, e, ti vrati. Voliš te duge noge, video sam te, barabu. Ne, nisam ko... ja to gledao, jer zaista, kažem ti, naš, mi sve gledamo kroz ti naše... Ti si ko francuski predsjednik Hollande. Hollande, jeste. Prijatelju, zato ja kažem, ti prekidaš ljude, evo recimo, meni je drag ovaj mlad momak iz radikalne stranke, što ti je pričao za Ivana Gavrilo, 200 na sat. On je ispričao priču koju ja ne mogu da poverujem, a čuo sam kad je se to i desilo. Znači, čovjek služi robiju u zatvoru u Požarevcu. Bog da mu dušu prosti, to je neki vuja kriminalac. I oni ga puste da vole da čuka predsjednika u ćerku i vrati se na robiju ponovno. Pa čekaj, gdje to ima na belom svetu? Pa ono što se zabavljala sa Ivanom Gavrilovićem, to je mače i kaša. I sad ja slušam ovdje neke ode o slobi, čovjek nije mogao da vaspitava svoju rođenu ćerku i štiva. Sad nije ja znao ni šta mu se desilo. Pa nikomu nije ni došao ni na sahranu od porodice. Pa normalno i Marko, ne ti, nego onaj njegov... Motorna testera, da. Nije sve, on išao i šta je radio. Onaj što je gajbe nosio, male gajbe, gajbice. Gajbu po 200 kvadrata. Pa da, to raznosio gajbe. Pa da. Nego ja hoću upek, znači, pošto je naš narod duboko zaronio u crveni taj virus, u komunizam, on ljudi ne svetuju. E, taj komunizam je najgori na svijetu. Pa najgore, otjero si pukovnika, evo sad sam ga čuo na fokusu. Nemoj me više s pukovnicima, pa ne, udavit ću te, pa mislim. Pa mi ne znamo, eto, mi se učimo demokratiji. Ma pusti ga, nek priča, nek Ardelja. Šta će da priča? Ajde bre, što ste dosadni, kako to bre da priča? Šta pa da... nek priča, čovjek. Šta da priča? Neće? Ajde, ja prihvatam to. Ajde, mi se javi neki desničar. Ajde, čujem ko je njegov. Evo ja ovdje postavljam... Ne, ali šta pričate vi komunisti, ne razumem. A ne razumeš, zato što ne razumeš niko živi, ti se ne lja, ne... Pa i ne more, baš me briga. Donemo. Pa što će mi slušalci, ja imam... To je to što kažeš, pa ajde mi što smo izgubili pola mozga... Pa ja imam normalne, bre, imam normalne slušalce. Jer pa, veruj... duvaj ti samo. Pa ne, pa ozbiljno ti kažem. Duvkaj, podrijem, znaš kako čovjek se osjeti mnogo onako bolje. Pa gdje si mene našao da me ložiš sa pukovnicima? Ja se družim tu sa raznim ludacima i tako, ti vidiš da su... Ja ga pitam, šta je za tebe heroj? Heroj šta je za tebe? Čovjek počne da priča neke gluposti, te ovaj... Pa ne znam. Zmija, guza, žaba i tako. Pa znam, ja ne mogu da ga ubedim, zato ja to sve pričam zbog moje dece. A čekaj, jel ti iskreno sad ovo što si rekao malo pre, misliš da treba da ovdje Kardelja ko kako hoće i da ne... Ma treba, prijatelju, pa na tome, pa čekaj na a tome... A šta ja imam od toga? Šta, koga to zanima, čovječe? Pa da bi vidjeli ljudi šta smo preživjeli, čovječe, mi moramo da... Pazi, moraš da upoznaš svog neprijatelja prvo. Mislim, a prvo ja figurativno. Nemamo mi neprijatelji. Šta, oni su svi naši prijatelji, jedino što su... Pa figurano ti kažem politički, da. Znači on čovjek sada prebacio se 200 na sat na drugu foru.
i nema nikakvih problema. Si vidio ovaj Gavrilović, da, šta on sad priča, koga? Pa, on je gori od Vlade Perovića. Pa, ja ga lično znam. Pazi, ni Vlada Perović nije pričao šta je radio s Doris Drago... Pa, nije, sad i ne znamo. Ali to može samo u našoj državi, znači na osnovu jedne pesme. Čovjek je obišao ceo svet. Uzo kintu, folira se... Sećaš kad je Vlada Perović pričao kod Marića i kaže... Pa slušao si one gluposti, da, je, kaže, dva pištolja... Da, i kaže ovaj... Ja sam, kaže, od tada sa Doris Dragović sam prekinuo čak i poslovne odnose. I poslovne, da. I sa a ove druge odnose... Ali gdje je sad taj Vlada Perović? Hoću ti kajem drugu... Evo ga tu, Udbi opet Vlada. Pa gde je? Šta, gde ja to opet prebacujem, znači, na načelne stvari. Šta je heroj srpski? Srpski heroj si ti i ja. Yes. Ljudi koji radimo svaki dan, koji bez roptanja podnosimo teret života, vaspitavamo decu. To je heroj, svaki dan te čuka neku mozak od šaltera pa do šefa. Yes. A ne onaj buraj moj sin, onaj ušao sa pištoljem, sa uzeo pao, odležao, drž, ne daj. Ja ga gledam, a šta misliš da je to herojstvo da ja uđem sad u banku za dve sekunde, pa ako me sklepaju kao brate... Jeli, šta su sad uhapsili nekog iz Partizana? Ne, pa jeste ovoga Đurića, mučenika iz Ekstra. Šta su ga sad uhapsili, koji đavo? Ko ali moj, mi je demokratija. Odmah su mu rekli, Buraziru, daj 2 miliona evra. I da te pusti. Braniš se sa slobode. Pa normalna stvar, prema svecu i tropa. Mene i tebe bi tabanali tamo dok... Jeli, a ovo je, da, jel taj Čović hapsi ili Vučić? Kog hapsi sad? Šta se... Pravo ti kaljem sad ovu predizborna kampanja, ja mislim da to ipak SNS radi. Jel? Jeste. Sns. Pa, a kaži mi za ovo... Za... Jaki su, mnogo su jaki tabanaju, pa evo ti čuješ ove priče, bre, ovde čoveče Boži. Svi mi znamo šta ne valja, ali neće niko da kaže šta valja. Pa kaži šta hoćeš, hoćeš sam upravo... Jesu Toma, jesu Toma i Vučić u svađi, ajde ne, Toma. Ma, ajde bre, sad kao da si malo dete. To je kao fingirana svađa. A jesu bili i Đilas i Tito u svađi, lebati? Ili Dobrica? Ne, nisu, naravno. A Tito i Dobrica? Tito, ne daj Bože. Da, oni su radili zajedno za istu udbu. Da, pa nemoj... Projektovana i etablirana opozicija, tako? Bravo, pa završaj te aksiome, idemo dalje, bre, u život. Da. Nećemo se vraćati. Svađaju se ovaj vozi njegov sin džip od 200.000 evra i oni su svađaju. Yes. Ovaj... Da. I ja kad pitao Đilasa, je li ovaj šta bi bio ponovo, kad pokužu opet bi bio uz druga Tita, kaže ovaj ljudi. Bravo. A ja kažem, je li bre, Đedo, pa zar te nije hapsio drug Tita? A ovde Veroljub ispada čovjek će pošteni karakteran čovjek iz Kragujevca. On se daje zamerku mladom Radomiru. Pa to da se krstiš i Leomir. Stvarno Veroljubče, da, on... Kaže, sranga bilo pod miću, pazi, ljudi... A, znaš zašto, evo ti, ali to je fingirana svađa. Pa gledaj, pazi, to je svađa... Hvala ti ko bratu. Pa znaš koja je to svađa, kao oni... Da, Veroljub je čovjek Dinkićev, a Dinkić je čovjek Vučićev, a Vučić je Tomin... Važno je, prijatelju, da naš prijatelj Đelić, onaj što je spavao na tetkinom kao, ode čovjek da bude izvršni direktor banke. I odnese lo, ma jeste on direktor. U Francuskoj je rekao. Ko je bre banke, to je fol, bre. Pa ne, rekao je, adio. Znaš gde živi sad, sad u Francuskoj živi na nekom tetkinom kao. To je važno, znači, to je taj bicikl, jedan odlazi, drugi dolazi. Mi mesto da gledamo zaista ove naše srpske dečake, skidam im kapu. Međutim, neaktivni su, valjda mora su se predali i pre borbe. Pa Beograd je najvažniji. Jeste, neće niko da radi ništa. Pa ne. Navikli svi da džabolebare. Pa Kevin, mislim on. Kevin mi kaže, navikli svi da džabolebare. Pa ne, ako si ti pokušao bilo šta u životu da radiš. Evo, Kevin ću se na moje rečenice. Da. Koga god nešto kažem, on kaže, gde sam ja to dobar? Koliko sam ja to dobar? Koliko sam dobar, da. Čekaj, bre, nismo ni počeli, on kaže, koliko si dobar, kad nisi... Da. Ti znaš pola Beograda, isto kao ja, pola Srbije. Ajde, nađi 4 čovjeka da sredimo, da uzmemo radio stanicu. Nema šanse, Buraz. Nema teorije. Zato što su, znaš kako možeš, jedino ako njihovim strinama treba nešto, pa onda kao... Ma da. RRA, pa onda mi kao, ako nekom iz RRA treba nešto što ja mogu da učinim, ja ne mogu ni za sebe da učinim. Pa jasno je. Pa ja gledam, prijatelje, znaš ti to... To se ogolilo, ljudi ne mogu da shvate da je došao taj stvarno kapitalizam, to je surovo bre. Nije to ni kapitalizam, bre, ovo je mučka, ovo je liberalno. Pa dobro, to je arena i na zapadu je mučka, veruj mi ko nije radio, znači ovo je arena. Čovječe, ja gledam, meni čestita samo, znači onaj kome sam dužan pare, mislim, poslovno. Ej, kad će mi uplatiš ovo ono? Rođaci, prijatelji, ne sveće se ovo što sam... Ja gledam u Americi Donalda Trumpa, čovječe, on tamo na nekoj, na NBC televiziji Hara ima emisiju
gdje on obučava kao ove mlađe robove kako se radi i onda im kevu, mislim ono... Da, pa evo ga dolazi on ovdje u naš generalštab. Jel će dođe da uzme taj generalštab? Nego šta će, brate, sve... Pa zar neće to da bude hotel... Napraviće kockarnicu, zečice, sve, pa sve imamo na džabe, čovječe, što da ne... A ovaj Zajeb, El Zajeb neće to... On će da se spusti na vodu. A, da, ono, Beograd na kiseloj... Pa podelit će resore... Beograd na kiseloj vodi, onda će... Evo nama, kajem ti, opet i Turci dolaze, odnosno Begovi i Paše. Pa nije, valjda će Karađorđe dizao ustanak protiv ovoga, kako zove onaj... Šaćir Beja. Sultana, je. Nego ove, na, lokalne ove što su drali kožu. Evo, šta ja imam sad, znači mi možda sad pričamo da ujutru o Hrvatima, o muslimanima, šta ja imam sa njima? Meni odraše, bre, ovi lokalni kožu, ubiše me ko Nemca. Ja, bre, ove barabe, ovdje sad ne zna se više ko će da uzme Beograd, kad i šta. Na sve kao gospodine, platite, i sad naš koji je demokratska fora, kao i možete i na rat. Nemoj to odmah, možete i na dečku. Je li, ovo je fingirano između Đilasa, ovog sadašnjeg, novog Đilasa i ovog sina Ljubinog, ovog Borisa Tadića. Nije fingirano. Nije to fingirano, to je samo preraspodela, to je iz inostranstva, to se vuče službe, znači ovaj radi za DNB, ovaj za MI6. Pa onda samo da se promene. Sad Đilas ustalo do vlasti, ko do vlasti. Da, Đilas voli lovu. Ovi kažu, zadržat ćeš tu lovu, sine, da to beba, u stvari beba će da... Da, nabit će ga možda našo... Znaš da su beba i on radili zajedno, izgleda, u toj spektri, jest? Pa normalno. Pa po Bogu, evo, sjeti se ti kad si osnio, znači, ti bebre znaš, čovječe. A ne, znam, ne znam. Odošle si na šest strana, u stvari sve je to i leva. Da, sve se rastruviše ko Bajagi. Ej, kakvi tipovi, čovječe, ovo je strašno. Što nas je upravo u svemu, ne znam. Pa dobro, što kažeš, najbolje bi bilo da odustanemo. Pa ne da odustanemo. Pa ja upravo držim ovdje neke propovedi, znači kao da se ne daj Bože... Da nešto naučimo, da? Pa da, gledaj bre svoju porodicu, vaspitavaj bre svoju... Šta meni vredi što da zadobijem 100.000 milijardi ako su mi deca barabe? Šta mi to vredi? Evo, pogledaj ove... Ti ne možda vidiš više lepo vaspitanu devojku, lepo vaspitanu... Jo, jadni, sve narkomani, ludaci, znam. I ti ponavljaš patrijarhovu rečenicu, koja je fenomenalna. A šta to vredi kad naš narod ne shvati šta je on teo ima tijela da kaže? Jeste, zaista, da. A nije ulio ljubav, poštovanje prema otačmi, ljubav prema... Da, sem love, ništa roditelji nisu umeli da im daju. Kad ti čuješ čovjeka, znači evo, to je neki Srbin iz Vrnjačke banje, evo, opet ja moram da se vraćam. Fin je ovaj mali Srpči, ovaj, da. Jer ja učim od svakoga, čeč. On kaže, ne sve mnogo da uz vetar, kaže, dobit će mi deca otkaz. Pazi, ja deca mu profesionalne vojnice. Ti ne smaš da progovoriš glasno u sred Srbije srpski da pričaš. Pa znam. I noćas niko... Zna kako ljudi nestaju i tako. Niko nije... Imaš tesline kugle, čovječe Bože. Zna, srpsku novu godinu niko nije čestito, niko nije s od srpstva u noću. Pa ne... Ni na jednoj televiziji, čovječe. Pa nismo krivi, jer mi očekujemo od njih da nas oni šta bre, ovo djeco se ovdje veselila, ljubila... Ovdje su organizovali kod mene u gradu. Znam to, sami, da. Ali nema medijske podrške nikakve. A normalno, ja to isto učim moju decu, evo sad mi od čerke izašle fakultete. I to je taj komunistički, znaš, kaže, nemam posla. Pa šta ti hoćeš da ti ja zaposlim opštinu, da ti udaraš s fakultetom pečate? Izmiješ li bre, kreni, jurni, uzmi bre, hipotekarni kredit, prodaj bubreg bre, snađe se. Tako je, pa bio si u medici, znaš tako. Ma znam kako se. Ali mi sve hoće, niko mi nije dao ništa. Ja nemam posla. Pa vidiš šta se ljudi jave iz dijaspore, od ujutru do ujutru, do uviče su u rovu, buraziru moj. Šta će mučenik dobro otišao da zarađuje? Otišao bre Nikola Tesla i Pupin, sad ću ja da se sekiram ako pošnem decu. Ako nećeš, ostani i bori se. Ja da Nikola, dozvolili jedno vrijeme Nikola Tesla i oterali ga, proterali ga iz Beograda i ode čovjek u Ameriku i napravi nešto. Pa normalna stvar, ali opet je ispo glupi Srbin, prevaraju ga onaj kako se zove onaj... Westinghouse, sve mu kupio za dva... Pa viš da je umro koliko bednik... Pa i Edison mu je pokupio sve fazone... Družio se sa golubovima, nikad ženu nije video. Čovjek nesrećan... Video je, ovo je nešto na početku, ali iz daljine. Kad je radio kao spasilac. Iz daljine, da. Tako je gluposti, mora čitavam i sve ovdje. Ne, svetski su ovdje. Mislim, svetski su. Ali ja ti opet kažem, Srbija nije slomljena. Ono, kaže, oni dobijaju nerne slomove, mislim, te službe. Ali nerne slomove dobijaju, jer ipak smo mi smo mali, ali kost u grlu im stoji. Pa mogli bi da se pokaju. Sučku. Vreme im je da se pokaju te službe i da se malo... A ne, oni rade svoje, to su ozbiljni ljudi. To je kao kad je bilo bombardovanje. I kaže, bombardovaću, ja se počeo se smijem. Ej, divlje, gdje nas bombarduju 20. veku. Da, ono posle... Nešto su tu ozbiljni ljudi. A Duško Kovačević napravio film zato što je bio u srcu. Ovo, mislim...
To su bre ozbiljne, ne da li se dogovaraju šta kao, ti, kako da, će po 10, 20, Motorola 3... igra i Motorola kolo, da, ono, ko Bajagi, da, ono. To ljudi gledaju po 50 godina strateški unapred. Policijsko kolo. Mi ne znamo do sutra šta ćemo, evo ti sada ceo dan ode vrte na nekom radiju, da li će biti izbor ili neće, evo i mi to. Da, da. Čovječe, dobro si, u pravu si u svemu, pa ja, nisam u pravu, nego kažem jesi u pravu, mislim, ali, moram dobro, u pravu da sam, ali ja molim tebe i molim naše slušalce, mi sve gledamo kroz naše oči. Evo u subotu sad obili crkvu ovde kod mene u gradu, znači Romi naša braća. Ne kaže se Romi nego Cigani, te nemoj sad Romi, to je nepolitički nekorektno, yes. Cigane zvati Romima, to je uvredljivo. I sad moja familija i žena kako su imali hrabrosti od Božje kazne, ja počeo se smijem odmah. Jer mi gledamo kroz svoje oči, što ti kažeš, onaj dođe vre na oltar, mazne crvenu, stavi nego šta, i ode, ali sad naš ovom više sad svi čudimo pa. A i ti si se primio na tu reč Romi, ono pa. Kako se ne bi primio, znaš zbog čega, imao sam sa njima probleme, čovječe, kad bi ti pričao, da. 5 godina je trajao sudski proces, znaš znači 5 godina. Ja, mama, nije. Znaš šta su mi nakačili, samo ti kažem, evo, nek sluša Bane. Pa da. Znači, izubio sam neke mandove tamo u Takovskoj. Jer Bane radi za Peru, kom je, ne znam, izbacili su ga bilo dande pa se on ponovo vratio. Pa. Nešto mi je sumnjiv tvoj drugo. Rasnu, versku mržnju, nasilničku ponavlju. Ma to je da ti ne pričam 5 godina, koštalo me bre 500 evra. Da, mislim, ono da mi malo zastari slučaj. Tako da ja moram da budem naš, ipak kad dobiješ malo poguziti se odmah pametiš čoče. Dobro, brate. Sad samo bežim kad ih vidim, braćo, hvala vam na svemu, ljubim vas, vi ste naša braća. Tako dođe, ti kažem, naš, mi smo raštrkani ovde, zato ti kažem, nemoj, uzmi malo kad dođeš kući pa malo mućni glavom. Nije to teško, ti se ljutiš, a kažem... Ja ne ljutim se, nego... To je prvi korak kad shvatiš da si glup. Da, da, ali ne, drugi korak je najvažniji kad kažeš, e, neću da umrem glup. E, to je pa mnogo... da, pazi, ja se ne ljutim zato što znam ko se ljuti, nek mu ostane. Mislim. E, tako je. Da. Bravo. 15 minuta smeha dnevno, jedan dan života. Neka, i molio bi zaista našu braću, ne samo sa Kosmeta. Oni su zaista prepušteni stihiji. Ali evo ta istočna Srbija, ta zapadna Srbija, pa nije valjda da niko nema kompjuter. Javite se, braćo, bre. Ajde, javite se, ste živi, bre. Ne morate da dajete neke... predlogi da. I tako dalje, ali da se čujemo ko braća. Hvala ti, brate, moj Erdoganoviću, zato što si i predvideo da će za novu godinu da peva Haris Džinović i Duge noge, da. Joj, kad bi ti rekao, sad, ali pa, no, neće. Nemoj sve odjednom, pazi, malo, da, to je mnogo, daj to u dozama, mnogo je velika doza, mnogo, ne mogu ja to da podnesem. U pravu si, a u svakom slučaju, kažem ti, program ti je fenomenalan, ali šta veli? Da, dobar je kao bio pranje, ono, kao, mislim... Tako je, tako je, ti si čovjek iz ja još gore, veka. Ja još gore ispiram mozak, mislim, ovo, još gore nego druge. Čovjek iz prošlog milenijuma čak, a ne iz prošlog veka. Da, ja sam kao ovaj Tyrannosaurus Rex, ovaj kao... Jer ja bih voleo, pazi, nemoj pogrešno me razumeš, imam neke svoje stavove i teško stradam zbog njih, znači držim se toga ko magarac nekog prvog puta, ali volim da slušam te potvrde. Evo recimo, ja sam dobio potvrdu od tebe kad si pričao za Johnny-a. Da. Znači, zaboravio šta si rekao, da si ga prvo si mu u CD, uveo ga ovamo, nije važno. Yes. I onda kažeš onom, nisam se čuo s njim 25 godina, pozvali ga. Znači, on nema, znaš koliko sam ja činio ljudima. Kome god sam učinio, taj mi je zabao nož u leđa. I meni je tek sad jasnije, zato bi ja volao ti recimo jednog dana pokreneš temu o našim narodnim poslovicama. Sad ću ja ti kažem šta je Zašto naš narod kaže kad se čovjek davi, kaže ti ga gurni da se udavi, a nemoj mu pružiš ruku. Ja sam, čekaj bre, najinteresantnije je bilo da su za mene činili samo oni kojima ja ništa nisam učinio. Bravo, bravo, pa to je, pa o tome treba da pričam. A ne, budi dobar s komšijom, budi, pa nisam... Ja, ono, ovaj, jutro sme Vlada Đukanović, čujem pljuje preko televizije, kao... Đuka, kažem, desiča, kaže, ja sam za njega učinio. Šta si, bre, učinio? Ne vidiš, brate moj. Učinio si da me mrzi tvoj Vučić i ovi, šta si... Ali vidiš, ja sam teo jutro, da mu, i juče sam teo da se ja idem učestitam praznik, ja ne mogu da dobijem već. Ajde, bre, učinio, ej, učinio. Sve učinilac do učinioce. Učinio ti da dobiješ šutka. Da dobijem, jest, učinio. Ali dobro, ali to je zato što... I on i njegov šef, ovaj mentor, mislim, pa neverovatno. Strašno, čovječe. Tako da nemoj, kažem ti da se sekiraš, jer, pazi, svi smo, ja sam ti rekao, to je tačka moja četvrta, svi smo se mi rodili glupi. I sad smo glupi. Da. Ali samo gledaj da ne umreš, zato što on, to je stvarno tragedija. Kad da, te, nema smisla, pored toliko... celog života, da. Znači svi su te pravili... Pored toliko pametni ljudi koji bi mogli da me opamete.
Bravo. Da, bravo, ali ti to nećeš da prihvatiš, čoveče Bože. Pa da ti kažem, ja slušam ovde ljude i tačno znam, to su te crvene naočare koje nismo mi krivi što smo natakareni crvene naočare. Tako su nas učili o svinjskoj glavi 70 godina. Jo, jesi, nema nigde ni braće ni sestara. I svi mi to znamo i ja sam ti lepo rekao, komunizam će trajati duplo onoliko koliko je trajao, znači da se izleči. E, da mi je sad knjiga France Bevka da pročitam. Joj, nemoj sad mu njega. Desant na drvari. I da opiraš sočence za haja i bez tihosti. Irvas, a ja sam to mislio da je Irvas, nisam znao da je Invas na ono kao, nego ja pevo... Pisanje lažnih krivičnih i prekršajnih prijava, mi smo tražili da se... da se osnuje radna grupa zajedno sa nadležnim ministarstvom i da se utvrdi progon, da li je postao progon rezervista, jer mnogi rezervisti koji vode borce u Srbiji, evo ja sam čist primer, ja sam imao preko, ja lično sam imao da ne bi isticao svoj primer, ne ističem ovaj put svoj primer, ali ga dajem kao primer, ja sam imao preko 50 što krivičnih, što prekršajnih prijava. Zamislite koliko je to za dve godine kada vi morate da se odazivate sudu, kada vas mrcvare bez ikakvog razloga, sve su prijave vezane za prijavljivanje štrajka koje sam sve legalno obavio. Tako je i sa ostalim rezervistima koji vode udruženja ili koji vode borce. Očigledno da neko pokušava da nas omete u onome za ona prava za koja se mi borimo, da bi se bavili sudovima i sami sa sobom. Međutim, ne uspevaju u tome. Mi smo toliko uporni i jaki da ćemo sigurno uspeti, a pravda uvek pobeđuje. Sljedeći zahtev, šesti, zapošljavanje dece palih boraca i ratnih vojnih invalida. U svakom gradu sada deca naših poginulih drugova završavaju fakultete, baš ove godine, prošle i sljedeće, 2015. Konkretno po gradu ima troje do četvoro dece i ta deca ne mogu nigde da se zaposle. Očigledno zapošljavanje, u što mi sumnjamo, političko zapošljavanje po Srbiji se odvija, a ta deca naši poginulih drugova i umrlih ratnih vojnih invalida i živih ratnih vojnih invalida ne mogu nikada doći na red ako se ovako nastavi. I zadnji zahtev koji je bio, to je da se borci ne mogu proglasiti tehnološkim viškom u bilo kojoj ustanovi, preduzeću ili organu u kojem su zaposleni. Odlično, u kakvom je sad stanju štrajk i dokle je stiglo i šta se radi? Štrajk je u stanju da, da je utvrđeno, određena je hitna služba, jedna ekipa u Valjevu i mi smo ovako prioritetni što se tiče toga, bez ometanja hitne službe, znači da ostalim građanima pruže su zaštitu i mi smo i rekli ako nekom treba pre nego nama, slobodno idite tamo, a mi ćemo pokušati do tada ako neko zapadne u neku situaciju da mu mi sami pomognemo, jer preči je svaki građanin od nas, mi smo uz naše građane uvek bili, bit ćemo i ostati. Jel očekujete da će se vaši zahtjevi ispuniti? Pa znate šta, danas je dolazio državni sekretar Ministarstva rada i socijalne politike, to je prvi susret sa vlastima države Srbije, gospodin Negovan Stanković. Obavili smo jedan dobar i konstruktivan razgovor u gradu Valjevu uz prisustvo gradonačelnika Stanka Terzića i pomoćnika gradonačelnika Dragoljuba Krstića. Nažalost, episkop Valjevski gospodin Milutin nije prisustvovao zato što je trenutno bolestan, prehlađen je. Inače, episkop Valjevski gospodin Milutin je prvi pokrenuo to pitanje obilaskom nas ovde, sedeo je sa nama dva sata, razgovarali smo, napravili jedan konstruktivan razgovor. On ima velika saznanja u vezi ovoga i kako on to reče, ja ne mogu da dozvolim kao nadležni episkop da se u mojoj eparhiji odvija ovako nešto. Dobro. Ja moram da preduzmem određene korake kako bi... Da, Ljubomire, hvala vam mnogo. Ja mislim da je dovoljno bilo da smo javnost obavestili o svemu. Javite nam ishod svega i naravno obavezno nam javite ukoliko... Samo imam to da dodam, ako nije problem, da sutra imamo, znači, sastanak sa predsjednikom vlade, gospodinom Ivicom Dačićem u 17.30 časova u vladi Republike Srbije, a pitali ste me kakav je ishod. Pa ishod će biti kakav će biti, uglavnom poruka svim borcima Srbije da ćemo mi
istrajati do kraja, dobro. I da ćemo, da smo mi spremni da damo svoje živote putem štrajka glađu da bi ostvarili svoja prava. Odlično. Ako bude, ako vam predsjednik vlade ne ispuni svoje obećanja, odnosno ono što treba da ispuni država, onda ćemo mu zabraniti da primi Nobelovu nagradu, pa neće to tako moći. Pa ne mora, ako neće da ispuni, onda će vidjeti borce na ulici. Pa. Da, da, a neće moći ni da primi kofeće sa Nobelom. Šta, ja želim i to da kažem isto. Mi imamo predizborno obećanje gospodina Tomislava Nikolića, našeg ratnog druga, četničkog vojvodu, koji je u duelu sa Borisom Tadićem, bivšim predsjednikom na RTS-u, rekao da će, ako bude postavljen za predsjednika, rešiti sve boračke probleme. A mi smo mu uputili zahtev prošle godine, od 28. mjeseca, nije našao za shodno da nas pozove na razgovor, a kamoli da se upusti u rešanje. Možda je zaboravio zato što je morao da dodeli orden Veranu Matiću, pa nije stigo. Ništa, hvala. Verovatno je to u pitanju. Hvala najlepše, prijatno, Ljubomire, hvala i pozdravite sve štrekače. Eto, borite se, šta da vam kažem. 361 5 361 je naš broj telefona, još nešto više od pola sata, imamo dobro večer. Pomaže Bog, Marko. Bog ti pomogao, rade sve najbolje, srećna ti nova. Također, poželeo sam, pošto, nažalost, u ovom trenutku... Video sam poruku. Hvala ti. Pošto sam u ovom trenutku u grupi hendikepiranih Srba koji nisu u mogućnosti da slušaju svoj omiljeni radio Snaga naroda, ne znajući koja je tema danas. Pa nema teme, pazi, mi smo poslali stream, ja sam govorio o jednoj ružnoj stvari na samom početku, o desrbizaciji medija u smislu da je recimo u novogodišnjoj noći, sinoć u ponoć, na televizijama, samo dve televizije su emitovale muziku uglavnom, ono kao novogodišnju Kobajagi muziku, i u ponoć je niko nije čestitao Srbima srpsku novu godinu, nego je rečeno da je srećna nova godina onima koji slave po julijanskom kalendaru, što je probudilo našeg druga Julija Cezara iz večitog sna. Jeste, i on se jako naljutio što ga diraju i bude ga u to doba u ponoć, a trebalo je u stvari da požele Srbima srpsku novu godinu. Ovo je valjda Srbija, možda jedino ako nije, ako je stari Rim, onda ćemo morati da revidiramo stavove. To je jedna stvar, i ja sam u ponoć baš slušao prva pesma u ponoć kojom su načestitali nove godine, bila je Fahreta Jahić i njena pesma Duge noge za igranje. Sačuvaj me, blagi Bože. U očekivanju neke srpske pesme ili pevača kao što je Thompson, ja sam nažalost čuo da iza toga išao Haris Džinović sa nekom turskom pesmom i tako. Tako da sam malo razočaran, to sam teo da kažem. Desrbizacija se na mentalnom planu sprovodi mnogo brže nego što smo očekivali. Da, svakako. Ja sam poželeo, Marko, da poželim svim našim uvaženim slušalcima, braći i sestrama, diljem, što kažu naši neprijatelji Hrvati sveta, srećnu srpsku 7522. godinu. Jeste. I da poželim da mi budu zdravi, veseli, puni snage i volje i orni za borbu za spasenje naše otadžbine i za postavljanje zdravih temelja naše države. Stoga ne bih dugo zauzimao vreme, jer želim da se mladi ljudi javljaju i da kažu šta misle. Nadamo se da će početi mladi ljudi da se javljaju i da ćemo uskoro da potpuno promenimo fizionomiju ovog programa, upravo zato što nam valja nešto brže činiti. Oni mnogo brže, naši neprijatelji, deluju nego što mi pokušavamo da saniramo svu tu nesreću, a mislim morali bismo mi da budemo efikasniji. Svakako. Eto, ali nam stream ne radi, dešavaju nam se i tehnički problemi. Nije naš stream, nije problem ovde u radiju, mi odavde emitujemo, ali je pao server negde u Americi. Aha. I to se dešava. Da. Pa je sad je radi, jel? Ja mislim, evo, kolega mi kaže da sad radi. Aha. Sad možeš da slušaš radi. Ja sam upravo uključio. Da, čućeš, može da se radi. Ja mislim da treba da radi i da je sad u redu. Vratilo se sve, bio je pao servis. Da, eto. Jeste. Hvala ti puno, Varko. Hvala i tebi. Sve najbolje. Sve radi, funkcioniše, prijatno, pozdrav. Eto, naša ekipa, naš menadžment brzo reaguje. Mnogo brže nego što smo očekivali. Eto, vraća se sve.
sve će doći na svoje. 3615361 je za vas koji nas slušate, javite nam se slobodno, kažite nešto. Čuli ste razne stvari, između ostalog, eto, pomenuli smo i tu konferenciju za štampu na kojoj je PPV, da, i na kojoj su ljudi pričali o raznim ubistvima, hapšenjima, mislim, potpuno je, da kažem, tragično ludilo u ovoj zemlji ponašanje i zvaničnika i nesrećnog naroda koji tumara, i sve se to događa pred našim očima, ušima, u našim medijima, potpuno obesmišljene medijima koji više ne znaju ni oni gde udaraju ni šta rade. To imamo razne konferencije za štampu koje marginalne stvari trenutno sad izbacuju u prvi plan, zato što neće da izbace u prvi plan ono što se radi na desrbizaciji, pa eto, ja sam zato pokrenuo. Mislim da ta tema ne sme da se zaobiđe nikako i da moramo da probamo da naše medije vratimo k sebi. Eto, to sam teo da vam kažem. Pa ništa, ako nema nikoga, da zapevamo malo, jer je krajnje vreme, a onda se vraćamo našem trećem pozivu. Teo, malo sebe da pitam na čemu smo ovaj... na koji smo pa ne znam više šta se događa. Da li ovaj složaj koji imate Skype, uđite i vidjet ćete stream, pa ćete preći na alternativni stream. Još jednom se izvinjavam svima ako sam nekog povredio bilo kojem pričom, ali ja stvarno iskreno mislim da je to sve bilo bezazleno. Ne zamerite mi, Dragane, ja se nadam da ste se lepo proveli sinoć. Dobroveče. Halo, Dragane, Skype, Dragane. Dobro, čujem. Čujem, jer ja probao da vidim da li može preko Skype-a. Može, čuje se, se čuje preko Skype-a, jeste probao. Dakle, ja sam malo prejavio na radiju, vas nema, ali evo, ajde, rekao da probam Skype i evo, čuje se. Da. Sasvim je okej, ovaj, lepo to radi, dobro je. Kako ste se proveli za novu godinu srpsku? Pa, onako, normalno, starački. Marko, nisam nameru sad da ulazim u program, neka se drugi javljaju, ja ću negde pred kraj ako uspem. Dobro, pa ja mislim da, naravno, ovaj... Ja samo hteo da probam da li ovo radi. Da li vas ima? Super, odlično. Eto, tu smo. Hvala Bogu. Javit ću se, prijatno. Odlično, prijatno, Dragane. 3615361, imamo nekoga na vezi, pretpostavljam. Nemamo nikog. Dobro, muzika malo, ajmo. Marko Janković Show. E, Dragane, dobroveče, ponovo. Čujete? Čujem vas lepo. A dobro, ali me ne vidite, jel? Vidim vas. E, dobro, ovako, jer ovo sad ne ide u program, jel tako? Ide u program, ide. A ipak ide, iako ne radi radio, jel? Radi radio, ali radi na jednom streamu, drugom. Radi, na Skype-u se nalazi, tu na Skype-u imate link na kojem ćete moći, na samom Skype-u imate na našem sajtu... Molim? Dobro, ne vređa me objašnjavate, ja to ne znam da nađem, ali dobro, sad se čujemo uglavnom. Čujem. E sad ovako, Marko, prvo da vas nešto čisto privatno pitam, ne morate da mi odgovorite. Pa ne, da, ne znam da li privatno preko radija, da, ali u redu, ajde. Mislim, koje ste vi godište, Marko? Pa ne bih da vam odgovorim na to. Dobro, znači zašto sam to pitao? Da znam... od koje godine do koje da vam pričam, da ne pričam ono što znate, nego onaj period koji ne znate, ali nećemo sad o tome. Pa ne, zato što ja mnoge stvari ne znam, ne znam ni kad sam počeo da bivam svestan šta se događa oko mene, tako da možda ne znam zašta je vezana ta vaša priča, za koji period? Pa
Pa od oslobođenja, od dolaska. Pa nisam ja od oslobođenja rođen, ja sam rođen mnogo kasnije od oslobođenja, ako se to zove oslobođenje, ne znam, ne znam to, ko nas je oslobodio i kad nas je oslobodio. To, tako, tako se zvalo. Nemci su pobegli pa smo onda oslobodili. Pa su nas Rusi oslobodili, da. Dobro, uglavnom znam o kom periodu. Pa dobro, nisam ja baš mnogo naučio ni o ovim drugim periodima. Ja nemam pojma ni o čemu. Ja sam dosta tu neobavešten. Dobro, uglavnom ja sam 31. godište i rođen pa sam... Pa vi ste dosta stariji, dosta stariji. Pa mnogo. Nije mnogo, nije to više mnogo, to je samo dosta. Pa, nije to sad bitno, ja sam samo teo da vam ne pričam nešto što znate, nego je interesantno, ne samo što vi ne znate, nego što mnogi slušalci... Pa vidite, ako ste vi imali 10 godina kad su Nemci došli, pre toga ste znali, vrlo me interesuje, ako ste bili svesni... Da, ako ste bili svesni, kako je bilo u Kraljevini Jugoslavije, pre rata? Ako nešto od toga pamtite. Kako da... Marko, ja sam živeo pod kraljem, živeo sam pod Nedićem, najduže sam živeo pod Ljubičicom, ono dok nije uvijela. Bela, plava Ljubičica, da. Onda, posle Ljubičica. Su se svi ređali, ono... Da. Svaki kreten ove zemlje se ređao na nama, da, to znamo, da. To je. Pa, pre rata, šta da vam kažem... Ja sam iz sirotinske radničke porodice, moj pokojni otac je bio grafički radnik, znači. A majka mi je radila po kućama, to se zvalo bedinovanje u ono vreme. Da. I mi smo stanovali, ja sam rođen na Hadži Popovcu, Bistrička 2, a 6. aprila bombardovanje me zateklo u Bistričkoj 11. Da. To su prizemne kućice sa 4-5 stanova, gazda privatnik izdavao po mogućstvu onima koji nemaju decu. Da, ali ono što me interesuje, da li je taj predratni period bio bolji od posleratnog u smislu stabilnosti za narod, za ljude, jer mnogo se priča kao kad su došli partizani i pobedili da je onda bilo bolje i tako dalje nego taj period predratni, a meni se čini... Slušao sam o tome od nekih svojih predaka da je predratni period bio mnogo korektniji nego taj Brozov, ali da je taj komunistički sistem... Moram da priznam, u nekim stvarima je bio korektniji, jedino normalno monarhija je bila i režim se borio i hapsio je komunist. Pa to je normalno. Što su posle radili ovi drugi. Ali, znate šta, recimo, evo, jedan detalj samo. Vi niste mogli da ostanete u Beogradu ako nemate takozvanu legitimaciju. Aha. Kad je neko došao u Beograd, pardon. Kad je neko došao u Beograd, morao je prvo da se zaposli, a da tu potvrdu odnese, onda je bio kvart. Posle su bili reoni, sad su supovi, šta znam. Da dobijete boravak, onda dobijete takozvanu legitimaciju. I ja imam legitimaciju moje pokojne majke iz 1935. godine. To mi ostalo, čuvam. Dakle, a žandari su legitimisali, onda su bili žandari, pa postavili da, jasno, jasno. I ko god nije imao legitimaciju i boravak, to se o državnom trošku slalo u mesto rođenja, to se zvalo šup karta. Da. Time su se izbjegla ova razna naselja ispod podvožnjaka i tako dalje. Ko je radio, mogao je da dobije boravak i tu je bio. Odlično, neka za sada to ostane tako, Dragane, pričat ćemo još o tome, jer imamo još neke... Neka, super je ovo bilo. I za ubuduće, Marko, slobodno nešto smislite, pripremite. Imam ja pitanja za vas, vrlo zanimljiva svakako. Nako ih je malo ostalo, jeste, ali ono što je ostalo, to jeste. Da vam ne pričam. Mnogo vam hvala, da. Jel mogu samo još nešto da kažem? Reci, kako da ne. Čude me neki naši slušalci koji se javljaju pod šifrom,
razne karapanđa te, znate, da, da, jasno. Zašto se ljudi stide da se predstave? Ja se predstavim da bi se pravio reklamu. Ne stide se, nego eto, prosto mnogo, neće mnogi da kažu svoj pravi identitet, ne znam zašto, ali meni to ne smeta, ja nemam ništa meni ništa smeta, jer to je kao, eto, ja pa nema veze. Ti ljudi nama ništa loše ne rade, koji se predstavljaju pod pseudonimom, ništa nam loše ne kažu. Ja mislim da nas niko nije ni dirao, ni ništa nije bilo loše, tako da ne treba da se ljutimo. Ima svako pravo na svoju privatnost i ja to poštujem. Da, ja to poštujem. Poštovat ću i ja u budućnosti. Važi, Dragane, mnogo vam hvala. Naravno. Svi mi ja se... nemam tako da pravim sebi ni reklamu, ni ka... Pa ne mogu ni ja da se ne predstavim pravim imenom i prezimenom, jer to je najosnovniji red kad sam vaš host na ovom radiju, tako da nema veze. Ali čućemo se, naravno, hvala vam puno, Dragane, ne zamerite ni na čemu. Ako sam bio opširan, uzmite u obzir moje godine. Ne, bili ste vi ste uvek divni, mnogo vam hvala na svemu. Prijetno. I dragoceni i fini čovjek. Hvala puno, prijatno. Dobroveče nekome ovde telefonom ko se javlja, izvolite. Dobroveče, Marko. Simo. Veliki pozdrav vama, vašim saradnicima tu u radiju. Mm-hmm. I svim koji imaju kontakt sa vama preko ovog radija, želim da Simo Spasić čestita i ovu srpsku novu godinu. Srećna i vama, Simo. Vama i vašoj porodici. I vama i svima. Amin Bože, takođe. Evo, malo sam čekao malo vezu, slušao ovaj gospodin što s vama sad u kontaktu. Znači nisam uspeo ranije šta je pričao, mislim, tokom izlaganja, ali ovo kad je rekao zašto se neko ili ne predstavlja, se predstavlja kao, ne znam, nija gore dole, pomenu, kako reče, te karapanđe, te ovo ono. Ja znam, ja da sam izašao iz zatvora, ja sam se, duše pre zatvora 2007. godine od osnivanja onog radija, Fokus sam se mnogo puta čuo, ja sam od dolaska iz zatvora čuo se veoma često sa Milanom, koji je sad došao tu kod nas da radi, ja sam čak bio gost na tom radiju, i tad sam, neki se predstavljaju kao neki karapanđa, pa neki doktor Babić vjerojatno išao na onu kartu naš Radon Karđić. Da, dobro, to je naš, jeste. Neki Vojvoda Jovanović, nije bitno, zbog takvih možda ljudi, dobrih, namernih i zlonamernih, nije bitno sa taj radio. Ma nije niko zlonameran, oni se samo zezaju lepo. Nije bitno, taj radio sad preuzeo LDP, SPO, to je njihov problem. Ma meni ne smeta to. Odlučili da mi priđemo da je Milan, da ste vi, znači da se čuje naš glas. Jest, i ja se predstavljam, sam Simo Spasić. Naravno, znamo Simo. Sve što kažem stojim za svojih reči. Hvala Bogu. Evo, samo da vas obavestim, vjerojatno niste imali prilike da pratite. Završena je konferencija u, ja mislim, u vladi Srbije, gde je bio tu Vučić, Radosavljević, ministar pravde Selaković, ja mislim da bio direktor policije Veljović i ne znam, Matić iz B92, stručnjak. Između ostalo, hajde ja iskreno kažem taj... Veran slučaj. Matić bio. Veran Matić. Šta taj radi? B92, onaj što će vratno biti direktor RTS-a, javnog servisa. Da. Nažalost, takvi napreduju u Srbiji, u ovoj sadašnjoj Srbiji. Da. I ono što me interesovalo, ajde, oko tog slučaja ću Ćuruvije, ja, Marko, ja zbog te porodice, njegove porodice, saosećam se sa tom žrtvom, sa svakom žrtvom koja je na pravdi Boga ubijena. Dobro, on je rekao Vučić da je njega ubila država i da su oni u obavezi, da ova sadašnja država, sadašnje rukovodstvo, da će da reši taj slučaj što tiče i... Pa ta država kad je ubila Ćuruviju, tad je Vučić bio u vlasti. Pa jeste, neki novine su mu postavili pitanje, ali on tad na svojim kao dobro, on je pametan čovjek. On je bio ministar, pa pametan, svi su pametni. Zna kako da priđe, zna kako da kaže. Nije ovca Simo Spasić pa da zaglavi robiju i da mu se skine glava, nego tako... Ili njegov prijatelj Šešelj koji je zaglavio robiju 11 godina. On je, kaže, na svojim greškama se on učio godinama dok nije došao do ovog položaja. Što je rekao se Šešelja, a što je neverovatno, što je istina, valjda je Šešelj, ja koliko sam toliko razumeo, da je 2002. godine valjda javno u parlamentu za govornicom rekao, čak imenovao ove
kako se kaže, visto što sad četvorica, kako se Laufer mu je javio, jeste, Laufer mu je javio. Oni, on je tad rekao da je došlo do saznanja da su ti ljudi, egzekutori, kako se kaže, izvršioci tog zločina. I navodno, s pravom je valjda tražio neku nagradu, ja nisam znao, valjda ta država, valjda ne znam ko, valjda su raspisali nagradu za neku informaciju oko ubistva Ćuruvije. Samo mi, tražio... recite Simo, reci mi u stvari, jer su možda ovaj... Jel možda taj u Tanzaniji ubica sad? Još njega traže, taj koji je u Tanzaniji. Da, taj što je lovac na ovaj... Lovac. Na žirafe i da... Jeste, da, žirafe, da. Taj. Kur... Nema veze, kako se zove. Sad, šta je mene zainteresovalo oko ove konferencije za štampu? I onako, Vučić, znači, čovjek pametan, lep, ima lep rečnik, neverovatno nešto, ja kad bi imao bar malo takav rečnik, takvu pamet, ja... ne bi sigurno doživio u moju tragediju. I kaže ovaj, kako on bio rekao, niko ne može više, slušajte me, molim vas Marko, niko više ne može da čini zločine, da čini ubistva, a da tih ubistava ima samo korist da lagano živi, a na štetu tog ubijenog ili na štetu tih porodica. E sad ja kažem ovako, kamo sreće da je neko od novinara imao petlju, da ne kažem nešto više. A pošto ja nisam u mogućnosti da priđem i da kažem tako javno. Ako vi tako kažete, a zašto ste onda dozvolili, ako ste razmišljali o tim poricama žrtava, zašto ste onda dozvolili čovjek koji je na Interpolovoj potenici, koji je dokazano predratni, ratni, posleratni zločinac, Hašim Tači, s njim ste se slikali i rukovali i potpisivali sporazume. I večerali tamo tajne večere, kneževe, ne znam nija. I on je sad ko premijer Republike Kosovo dobio sve ono što nikad u životu njegovi prethodnici... I dobit će i Nobelovu nagradu. Da. E sad, niko to nije postavio to pitanje. Da mu se kaže, čekajte, na koje vi to zločine mislite, na koje to porice žrtava mislite, pa čekajte, ako mislite samo s ovim rješavanjem ovog slučaja sad, što se, ako ste otkrili pravu istinu, yes, koje je ubio Ćuruviju, a šta je toliko desetine, hiljada nedužnih od Slovenije do Kosova Metohije, a znate ko su nalegodobaci, a znate ko su izvršioci, a vi s njima se slikate, rukujete, a ne prijete o tim poricama žrtava. Marko, ja nemam neki rečnik, ali odgovorno tvrdim, ja se ne predstavljam Karampanđa ili Janko Petka. Simo Spasić kaže, državnici Srbije od dosovske vlasti pogotovo do današnjih dana nikada nisu stali iza tragedije Srba od Slovenije do Kosova i Metohije. Znači, sem pojedinaca, znači ne mogu da shvatim da ako je Simo Spasić smeto toj državi i oni su meni uništili život. Odvojili su me od udruženja porodica kidnapovanih i ubijenih, iako imam 95% podrške. Iako smo održali skupštinu, iako su mi dali podršku, agencija privatne registre ne da nam rešenje o radu iz razloga što porodice žrtava opet žele da Simo Spasić bude predsjednik udruženja kidnapovanih i ubijenih, jer sam dao ostavku dok sam bio u zatvoru. Znači, mene država je likvidirala, meni država uništila život, meni je država sprečila da pričam o trgovanjem organima. Meni je država sprečila da tražim da Hašim Tači, Čeku i ostali odu Hag i preko Haga i pod zemljom. I znači, niko vas ne pušta ni na ove medije državne ovdje da to kažete javno. Evo, ja samo kažem, mogu da budem tu i tu. Ranije sam išao u Kosteviju, Palma Plus veoma često, Marko, zvali su me, okej, okay, svaka im čast, što jeste. A jeste, ovi Vera je lepo radila, da. Sada kažu Spasiću, izvinite, nemo se ljutiti, mi znamo godinama, ajde zovite na ovaj broj, da li mi nešto fiksni, da ne zovem preko mobilnog, Spasiću kaže, ako to uradimo, kaže, izgubit ćemo. Jasno. Kraj. I onda sam ukapirao... Znam, pa uplašeni su svi, ovo je jedna usrana zemlja, mislim, jedna katastrofa. Moram da se još, tako izrazim, nemojte se ljutiti. Samo da kažem, ali nisam ja bio u situaciji da to pitanje postavim baš kad su pomenuli ovog Pantića iz gradonačelnika Severne Severnih sela, Severnog Kosmeta. Šta se on popišmanio? To je njegov problem. Kaže Vučić pre 4-5 dana. Šta oni dole pričaju, kaže.
kao nebuloze pričaju, kao da je bitno da će ovde pečat, da će s ove strane, da će sa leve strane, da će se ovo, malo be gospodine Vučiću, a drago mi da on čuje, preneću u njegov služba, malo be gospodine Vučiću, nije sporan pečat, znači ako je pečat veterinarske stanice, alo bre, to je pečat Republike Kosovo i neće niko stati iza tog pečata da je Republika Kosovo država koja je stvorena zločinima. Tako međutim, je. Oni od Ibrana dole su priznali tu vlast i taj pečat Republike Kosovo, ovaj jadan i nejadan nije hteo, sad će Oliver Ivanš da prizna i svi kunem se u krst i crkvu. I oni koji žive dole, a i ovi iz severnog sela Mitrovice do Raške, ima mnogo bolje da žive do sada. Zašto? Što će albanski lobi velike, navodno preko Evropske unije, velike pare da ulože, ja znam, ima informacije, samo pred izbore su dali 12,5 miliona dolara severnim selima Kosmeta. Bolje će da žive i kada će? Evo ovako naša država Republika Kosova, pošto je napredne manjine Srbe. I Srbi će da žive bolje. A to što su u drugoj republici, što je Republika Kosovo, Velika Albanija, da izvinete na izrazu, mnoge boli tupe. E, zato me boli. Ja vam kažem, Marko, to im završavam. Jedini koji su žrtve, porodice koji su izgubili kuće i manje stanove, a pogotovo mi, porodice kidnapanih i ubijenih. Mi smo žrtve, a niko nas ne pita od države pa do međunarodne zajednice. Neće ni da vas čuje, ni da vam da medije, ni da vas pusti da govorite. Marko, još ovo završavam, obećavam. Neka, slobodno. Pričaj, Simo, pričaj. Da me slušaju taj Karapanđa što kaže, Simo Spasić je 2002. 3. 4. 5. 6. 7. 8. do januara 2009. godine nosio, a sad kad sam izašao 13. ponosa počeo da nosim majicu, piše slova EU, UN, NATO, da izvinite na izrazu, jebova status, gde su oteti Srbi. Veliki pozdrav. Hvala puno svima, doviđenja. Vi voditelji, vaši gosti, slušalci koji se javljaju i polemišu sa vama, vaše emisije su dokaz da za Srbiju ima nade. Samo tako nastavite. Ajde, Marko, reci nam malo o Džoniju Štuliću, kaže Simke. Simke, nije ovo program u kome bih pričao o Džoniju Štuliću, ali Džoni je toliko dobar da nemam reći. On je naš najbolji rock pesnik i ne znam, ja Džonija najviše volim od svih. Dobro večer. Ma ne trebam vas, Marko, mislio sam da mi se javi iz tehnike da mi objasni gde treba da pritisnem, jer pa na radiju vas nema na onom mestu što je meni naštelovano, a drugo ja ne znam. Ne vredi sad da vam objašnjavamo, Dragane, morat ćete to. Ništa, a hoće li na onom mestu raditi što je bio? Radit će, evo, u toku je, pao je server, taj, to nije do nas, nego je pao... Dobro, u svetu, u Americi je, u Americi je pao taj server i to dobro, je problem. Dobro, znači tamo gde na onom mestu ostajem gde sam bio. Pa tako je, Dragane, doći će to kad tako doći. Kao, Marko, hvala. Ako ne budete dobri, imam za vas paket. Znao sam da... imam, poslaću vam pukovnika, čao. E, hvala. Znači, dobro zezanje, hvala. Da, to je moša, prijatno. Poštovani, kaži, da li vas samo ja ne čujem? Ovde nas slušate, glavni stream server je u prekidu, mi smo poslali taj stream i kogod ne čuje na Skype-u, evo ja molim da kopira, Dragane, ja ne znam, vidjet ću, treba iskopirati, evo, za Jugu, naravno, poziv da iskopira kod Dragana na njegovom Skype nalogu, ovdje uključi pa iskopira i ovaj stream, šta da kažem, zdravo snaga naroda, želim da te dodam kao kontakt, kaže Rade Gvojić. Super vam je program, volim Milana da slušam i bio sam obezglavljen u jednu ruku kad je otišao sa Fokusa, tek juče sam saznao za ovaj radio i non stop mi je skoro uključen, jedino što je problem što vas na telefonu nađem, ali nešto se ne podržava pa vas ne mogu slušati, pozdrav. Rade, ništa, ja ću vam reći da na telefonu možete naš stream od 32K da slušate. Ako imate Android, imate i aplikaciju Snaga naroda. Ako ne, onda na TuneIn aplikaciji, recimo na iPhone-u i drugim. Dobro večer.
Dobro večer, Marko. E, izvoli, Bane. E, nisi bio u prilici zbog toga što ti emisija trajala, pa vidim da si se iznenadio, ne znam da li ti si ima reče ili čika Dragan, pa ovo za Verana Matića. E, ne znam to, šta je to bilo? Ja ti kažem, bila je konferencija za štampu, povodom, između ostalog, tema je bila hapšenje ovoga Đurića iz Partizana. E, to, da. I ovo otvaranje, da kažemo, slučaja Ćuruvije, odnosno privođenje kraju. Ako jel da, to sa Partizanom zbog Zvezde, kakva je tvoja spekulacija? Pa, eto, kao priča, pa dobro, znaš šta, mislim, kad su hapsili Džaju, bilo je da bi Partizan pobeđivo. Aha, kad, znači, to sad, je fora sad, kao pa, mislim, ovde radi se o tome da je veterinarski zavod prilikom privatizacije, odnosno nastanka te Zekstra, ili kako je već taj gospodin koji je vozio, bio vozač, pa postao sad, šta je postao, o tome se radi, šta će biti, bit će, ne ulazim u to, nego samo sam teo ti kažem da se pojavio i Veran Matić, pored Veljovića, direktora policije, pored PPV-a Vučića, koji je objašnjavao, jel, borbu protiv čega god, jel, i pored Miljka Radisavljevića, koji je nadležni tužilac, koji će da to procesuira i tako dalje, vodi istragu u tužilaštvu, pojavio se i Veran Matić, verovatno kao jedan od inicijatora, ja ne znam, pretpostavljam da je to ono kolegijalno esnavski, da sad, pošto je Ćuruvija pokojni bio novinar, čovjek medija, da sad ovaj u tom smislu nešto istupa, pa kao Bog da, oni kako su zajedno, oni su povezani bili tim interesom antisrpskim, zajedno. E, pa eto, uglavnom u tom smislu pozdravio je, kao ni ništa nije dobio ni priznanje, ni zvižduke, nego eto, kao pridružio se borbi za istinu. Da, dobio je već orden od tome, tako da. A ovo što ti je Čika Dragan pričao, ima jedna interesantna stvar, ja sam skoro saznao, može ti to biti ovako, šta ja znam, za tebe lično možda interesantno, a i možda i za nekog drugog. Ti znaš gde je Narodni univerzitet bivši, sad se ne zove više tako, ali NU Đuro Salaj. Đuro Salaj, znam, to je ovaj na uglu Nemanje. E, ispod fonda PIO. Da, znam. Znaš ko je to podigao? Ne. E, sad si iznenadiš, ni ja nisam znao da skoro. Podigo je pokojni kralj Aleksandar Karađorđević. Drugi. Kralj Aleksandar, ono što je ubijen u Marseju. Da, drugi. Podigao ga je i poklonio, ali pazi, podigao sopstvenim parama, ne leasing, kredit, mućke, dođem ti, dođeš mi, nego iz džepa, pošto je on, njega bije glas da je bio kao, jel, mnogo sklon parama, tako, pa eto. Našlo se, pa se imalo. Podigao ga je i podigao Beogradskoj radničkoj omladini. Da bi tu mogli da, recimo, glume, da imaju literarne sekcije. Dobro, pa su komunisti to preuzeli kao svoje. E, oni su, ali pazi, oni su preuzeli i neki baja, drug, Đuro Salaj, koji je bio na čelu nekog sindikata ili neke slične bljuvarije, je nadenuo svoje ime. Da, jasno. Ali pazi, kralj Aleksandar nije rekao, ovo je radnički univerzitet, kralj Aleksandar. Naravno. Ili tabla, izgradio svojim parama kralj Aleksandar. Oni su se kitili tuđim perijem, da, i veselim naslušnjom. Aleksandar je izgradio, poklonio i nije se pravio važan, da tako kažem. I onda se pojavio drug Đuro. Drug Đuro je okačio tablu. Koji nam zagura, da, mislim da... E, a sad je tu nešto treće, ne znam, tu je sad Mira Karanović na glumi, reži... Mira Kara, nemoj mi reći. Jeste, ona je tu je taj univerzit, odnosno kako se već zove, fakultet dramskih umetnosti ili šta god, a ona je tu dekan ili profesor ili šta. Pa lepo, da. Tako je vrlo interesantna evolucija. To je onda baš ona prava srpska varijanta, ako je Mira Kara tu, onda je to srpska. Jeste, to ti ista priča, dok se Tito borio, kralj se ženio. Yes, i ne znam, kralj odneo 105 poluga zlata, snanga bilo i ostalo. A sad Toma nije mogao da nađe ništa kad je otvorio sef. Nema, prazno je, svi vidio. Da, ne. I samo da zamolim ljude, izvini, samo i s ovim zašao. Nemoj da mi grdite mog druga Karapanđa Erdoganovića. Ma jo, bre, ne damo. Ne, de ti, nego vidim da... Ma ne damo ga nikom, ni tebe, ni njega, ni sam. Niko nije veći... Ma jo, niko nije veći patriot od njega. Nema zbora, nego on čovjek ima jedan simptomatičan i meni krajnje simpatičan način izražavanja. Da vidi, ali nikoga, da ti kažem, Bane, ne treba nikog grditi, ba naravno da je Karapanđa... Nego samo njegove reči ne treba uzimati na prvu... Ma jobre, on je vrlo dragoceni, ja sam od njega mnogo stvari naučio i hvala mu na svemu. I drugo, on je prijatelj naš, on je iskreni prijatelj. Svima se učini ponekad da neko nešto ovde muti, tupi i tako dalje, ali svi smo pod tenzijom nekom u principu i ne, i ja sam ga često, ono, kao grdinga fol,
A u stvari na kraju shvatim da nema veze. Mene uredno stavlja u 15. krug pakla za Vitlava. Dobro, nema veze, sigurno. Nema veze to, nego hoću ti kažem da, da ljudi ne treba tumači njegove reči na prvo. Suština je dobra namera. Da, generalno, malo, on uvek kaže naravno nešto što tek na drugi pogled naravno. Znaš, se vidiš šta je hteo, ali vrlo je dobro. Suština je dobra namera svih slušalaca ovog radija i mislim da ne. Ja se ni na koga ne ljutim. Ma on se zeza bre s tim promenama imena, sad je Erdoganović, poslije se probudi, bit će Madeleine Albright, ako mu dune, šta god nam, uopšte nema sve veze, mislim, čovjek se zavitlava, ali je beskreno i duhovit i inteligentan i patriota. Možda postane i Nobelovac uskoro ako dobije neko konferče. Da. Kaži, ako on je, ti znaš da je on monarh. Pa znam. On je naš čovjek, ima kneževinu, prema tome ja za njega navijem i sve snage. Nema, čekam, nema problema, ne dira niko, nikog, nemoj. Ovdje ne mislim da ga dira, nego da, da ljudima to smeta. Jednostavno on voli da bude Erdoganović i neka bude. Nije, nego narod nam je malo pod tenzijom i onda sve nešto. Da, ne, svako bi nešto. Ja njega, evo to, mene grde što se zeza malo, pa šta ću sad da plačem, treba da kukamo. Pa ne, pa nemoj, molim te. Pa moramo malo se zezati. Pazi, mi plačemo od kad oči otvorimo. Daj 2-3 sata dnevno da se malo osmehnemo. Kolega Veran bio vrlo zastupljen. Eto, malo Veran će možda dobije još neki orden ako Toma ispeče na vreme rakiju. Pa, pa dobit će, dobio za bebe, sad će dobije za... E, pa došao i Beba Popović, znači opet može za bebe. Da... E, ako Beba znači pravi dobre sendiče još uvek i oštri, ovo što sad će bude. E, znaš šta je još najnovija fora? Samo izvini, to verovatno ne znaš, a možda ti je interesantno kao novinaru. Sve se otkopčalo, odnosno počelo da se otkriva kad je progovorio Legija. Pa je objašnjeno da je pod verovatno kaznom koja traje već određeni broj godina, tako, da je Legiji negde pukao film u zatvoru ili tamo u Zabeli gde je, i da je tu krenulo da se odmotava i nije tražio nikakve benefite za sebe, nego jednostavno u njemu progovorio čovek i sad ko veruje, veruje, ko ne veruje, ne veruje, ali eto, to je to što nisi mogao da gledaš budući da si vodio ovu emisiju. Jasno, ajde, puno te pozdravim i tebi. Hvala i tebi, Bane, živio. Hvala, sve najbolje i tebi i tvojima, prijatno da ide stream bez problema, najbolje na VLC playeru. E, pa jeste, VLC player je, ja sam kad god ne mogu nijedan drugi, meni VLC player i na telefonu i na Androidima svuda otvori te teške streamove koji ponekad neće da se otvore. Dobra ti je ta ideja za VLC player. Jesi li tu, kaže, imamo ozbiljne prekide. Pa ne, to je, da vam kažem, glavni stream server je u prekidu, a mi imamo sad alternativni stream server i moramo da se kao u ratu ponašamo, imamo alternativu. Mi moramo da imamo, mada nemamo kao stanica alternativu, ali sa streamovima moramo da nađemo mogućnosti i alternativu. Pomaže Bog, srećna vam nova godina. Pitanje, jeste li zaista tako slobodni da biste slobodno razgovarali o patrijarhovom pozivu episkopu Artemiju na pokajanje? Kaže, ne čujete se. Pa vidite, da vam kažem sad nešto oko toga. Bog vam pomogu prvo, srećna vama nova godina također. Mi o svemu možemo da razgovaramo i mi o svemu razgovaramo kad treba da se razgovara. Mi ne možemo da razgovaramo i da pravimo neprijatelja od Srpske pravoslavne crkve, jer ona to nikada ne može biti svom rodu i narodu. Pojedini ljudi u crkvi mogu da se kritikuju i njihovi potezi i njihov način razmišljanja, drugo, njihove neke odluke mogu da se kritikuju, pa se to čak odnosilo i na odluku patrijarha koji je tada tražio da Srbi izađu na izbore dole na Kosmetu, što je naravno tragedija za patrijarha, jer to on sebi nije trebalo da dozvoli i to je najvažnija kritika koja je obavljena i od strane ovog radija i od strane Dveri Srpske. Ali još jednu stvar ću vam reći, nemojte u Srpskoj pravoslavnoj crkvi tražiti svoje neprijatelje. Naprotiv, Srpska pravoslavna crkva može sa svojim poslanicima da napravi pokoju grešku i uvijek ćemo ukazati na to, ali nemojte se sad obrušavati i imamo mnogo preče stvari da rešavamo toga. Crkva se sama vrati sebi i svojoj sudbini i dođe tome. U krajnjoj liniji ja sam prisustvovao kada je patrijarh srpski Irinej pre nekoliko dana, tačnije u subotu uveče u Narodnom muzeju, prisustvovao jednoj divnoj svečanosti 900 godina od rođenja Stefana Nemanje,
i mogu vam reći da je zaista bilo prijatno i lepo i da niko od zvaničnika ove države nije došao na tu manifestaciju, što je jako ružno, ali je Srpska pravoslavna crkva bila prisutna sa svojim najvećim predstavnikom, patrijarhom srpskim Irinejem. Prema tome, polako i ne žurite i ne gazite, ne hodajte tamo gde ne morate da gazite po ekserima koji vas ne bodu mnogo. Imamo vremena za sve vrste kritika i ovaj radio naravno je toliko slobodan, kao što i pitate, da može da razgovara o svemu, ali neće dozvoliti nikakve... Jel imamo neko? Pa ne imamo, pa da što... Aha, pa možemo da pozovemo, naravno, ljude da vidimo i eto, to sam teo da kažem, možemo, ali episkop Artemije i ta priča, mislim, naravno, je malo komplikovanija nego razglabanje, naravno da je Artemije u pravu i da je cela priča bila jako nesrećna za te stvari, ali se sve to sređuje polako i rešava i nemojte biti na kraj srca ako ste već na početku, zato polako. Ja mislim da sad imamo nekoga na vezi. Dobroveče, ovde Radio Snaga Naroda, recite mi s kim imam čast, pošto ne znam. Dobroveče, jesmo u direktnom? Jesmo, već smo u direktnom prenosu, to je Valjevo, je li tako? Da, i ja bih htio da pozdravim sve vaše slušalce. Ljubomir Bradić, jel? Jeste, ja sam Ljubomir Bradić, generalni sekretar Saveza, Saveznog udruženja boraca od 1990. do 1999. godine Republike Srbije. Recite, Ljubomire, šta se to strašno dešava u Valjevu? A nas muče višegodišnji nerešeni problemi boračke populacije. Očigledno je da smo mi građani drugog reda u ovoj državi i nažalost kada je trebalo da se odazujemo otadžbini, mi smo se odazvali otadžbini i stali na branik. Nismo izgubili ni jedan rat mi, već su ga izgubili možda političari, ali mi nećemo se mešati u politiku. Naše je bilo da se odazujemo i da slušamo komandu. Posle dugo godina nastaju bolesti, što je normalno. Međutim, očigledno je da država ne vodi računa o boračkoj populaciji. Jedina Srbija kao država nema zakon o boračkoj invalidskoj zaštiti i to je veliki problem postao za borce. A to je znači lečenje boraca, jer mnogi borci ne posjeduju još zdravstvenu legitimaciju. Zatim, kao što sam rekao, boračko-invalidski zakon koji bi regulišao, to su ujedno i zahtjevi, da bi vašim slušalcima bilo jasno, to su ujedno i zahtjevi ovog štrajka, potom isplata ratnih dnevnica po modelu topličkog okružja. Da, kao što je poznato svima u Srbiji, dnevnice su se isplaćivale širom sudova Republike Srbije, i mnogo boraca građana su naplatili, a naročito sudije, političari, advokati, mamini, tatini, sinovi, a sirotinja i zemljoradnici, radnici kad su došli na red, za njih nema i za njih to ne važi. Zatim, Vlada Republike Srbije 2008. godine je donela predlog i zaključak za novčanu pomoć delu topličkog rezervista, to je 7 opština topličkog okruga, i oni su dobili isplatu putem novčane pomoći umjesto ratnih dnevnica u iznosu od 240.000 dinara. Međutim, tu se ne zaustavlja. Sporadično se po sudovima širom Srbije donose presude, pa evo, na primjer, zadnje imamo u prošloj godini 2013. imamo u apelacijnom sudu u Kragujevcu dve pravnosnažne presude donešene u avgustu mjesecu i oktobru mjesecu 2013. godine. Pre toga je usledila presuda Međunarodnog suda prvostepena koja je u našu korist, ali se država Srbija žalila na tu presudu i sada veće od 17 sudija razmatra tu žalbu, to je prigovor u kome piše: malo sam umoran i iscrpljen od štrajka, neće mi zameriti vaši gledalci, inače ja sam
brz govornik, ali... Ma ne, naravno, samo slobodno pričajte, jer jako je važno da kažete, pošto to izgleda da na ovim medijima našim zvaničnim nigde ne može ništa da se kaže. Pa izgleda da je moralo da se desi ekces, pa da počnu svi mediji da objavljaju. Da, ovaj nesrećni čovjek koji je isekao Nebojša Milenković, jel on beše odsekao sam sebi prst? Ljudi moji, samo da vas zamolim, Ljubomire, da nekako skrenete pažnju svim svojim ljudima i borcima i svima, da čuvaju svoje telo, da čuvaju svoju, kad već dušu ne mogu niko da sačuva, neka čuvaju svoje telo. Nije njihovo telo krivo i ne treba takve ekscese da prave, nemaju pravo da povredi ni sebe samog, pogotovo ne na takav način. Da. Ja bih vas molio da probamo nekako da sačuvamo sebe od tog zla. Zašto bi neko sam sebi isekao prst, ljudi moji? Ja vam se zahvaljujem na tome. Dotaći ćemo se malo i te teme, nije problem, ali evo da nastavimo dalje. Znači, mi smo tražili isplatu ratnih dnevnica po modelu Topličkog okruga, a to je, zna se kako je to, taj model ide, i dinamiku, visinu i način isplate da uredi Vlada Republike Srbije do juna mjeseca 2014. godine, a sve po potpisanom dogovoru između nas i njih, kao što su to i prvi put uradili sa delom rezervista Topličkog okruga. Zatim, sljedeći zahtjev je finansiranje udruženja boraca. Mnoga udruženja su prestala da se finansiraju putem lokalne samouprave dolaskom dela nove vlasti bez unošenja politike, ali to je tako, dolaskom dela nove vlasti bez unošenja politike, znači od 2012. godine, a to je za sprovođenje svojih aktivnosti, zašto stvari udruženja i postoje, a to je negovanje tradicija oslobodilačkih ratova Srbije. To su tradicije od 90. godine, naše poginule druge, umrle ratne vojne invalide i poboljšanje položaja boraca, ratnih vojnih invalida i porodica palih boraca putem programa ili projekata. Naprimjer, to su pregledi, psihosocijalna rehabilitacija, banjska lečenja i tako dalje. To nisu neka velika sredstva. Evo, ja ću vam konkretno dati za Valjevo. To se kreće otprilike 400 do 500 hiljada, imate slobodnog prostora kada isplatite plate radnicima da sprovodite te aktivnosti. Za ta sredstva možete mnogo ljudi da pregledate i da spasite mnogo života. Drugo, progon rezervista putem pisanja lažnih krivičnih i prekršajnih prijava, mi smo tražili da se osnuje radna grupa zajedno sa nadležnim ministarstvom i da se utvrdi progon, da li je postao progon rezervista, jer mnogi rezervisti koji vode borce u Srbiji, evo ja sam čist primjer, ja lično sam imao, da ne bi isticao svoj primjer, ne ističem ovaj put svoj primjer, ali ga dajem kao primjer, ja sam imao preko 50 što krivičnih, što prekršajnih prijava. Zamislite koliko je to za dve godine kada vi morate da se odazivate sudu, kada vas mrcvare bez ikakvog razloga, sve su prijave vezane za prijavljivanje štrajka koje sam sve legalno obavio. Tako je i sa ostalim rezervistima koji vode udruženja ili koji vode borce. Očigledno da neko pokušava da nas omete u onome za ona prava za koja se mi borimo, da bi se bavili sudovima i sami sa sobom. Međutim, ne uspevaju u tome. Mi smo toliko uporni i jaki da ćemo sigurno uspjeti, a pravda uvijek pobeđuje. Sljedeći zahtjev, šesti, je zapošljavanje djece palih boraca i ratnih vojnih invalida. U svakom gradu sada djeca naših poginulih drugova završavaju fakultete, baš ove godine, prošle i sljedeće, 2015. Konkretno po gradu ima troje do četvoro djece i ta djeca ne mogu nigde da se zaposle, jer je očigledno zapošljavanje, u što mi sumnjamo, političko zapošljavanje po Srbiji se odvija, a ta deca naši poginuli drugova i umrlih ratnih vojnih invalida i živih ratnih vojnih invalida ne mogu nikada doći na red ako se ovako nastavi. I zadnji zahtjev koji je bio, to je da se borci ne mogu proglasiti tehnološkim viškom u bilo kojoj ustanovi, preduzeću ili organu u kojem su zaposleni. Odlično, u kakvom je sad stanju štrajk i dokle je stiglo i šta se radi? Štrajk je u stanju da je utvrđeno, određena je
hitna služba, jedna ekipa u Valjevu, i mi smo ovako prioritetni što se tiče toga, bez ometanja hitne službe, znači da ostalim građanima pruže su zaštitu, i mi smo i rekli ako nekom treba pre nego nama, slobodno idite tamo, a mi ćemo pokušati do tada, ako neko zapadne u neku situaciju, da mu mi sami pomognemo. Jer preči je svaki građanin od nas, mi smo uz naše građane uvek bili, bit ćemo i ostati. Jel očekujete da će se vaši zahtjevi ispuniti? Pa znate šta, danas je dolazio državni sekretar Ministarstva rada i socijalne politike, to je prvi susret sa vlastima države Srbije, gospodin Negovan Stanković. Obavili smo jedan dobar i konstruktivan razgovor u gradu Valjevu uz prisustvo gradonačelnika Stanka Terzića i pomoćnika gradonačelnika Dragoljuba Krstića. Nažalost, episkop Valjevski gospodin Miluti nije prisustvovao zato što je trenutno bolestan, prehlađen je. Inače, episkop Valjevski gospodin Milutin je prvi pokrenuo to pitanje obilaskom nas ovde, sedeo je sa nama 2 sata, razgovarali smo, napravili jedan konstruktivan razgovor. On ima velika saznanja u vezi ovoga i kako on to reče, ja ne mogu da dozvolim kao nadležni episkop da se u mojoj eparhiji odvija ovako nešto. Dobro. Ja moram da preduzmem određene korake kako bi... Ljubomire, hvala vam mnogo. Ja mislim da je dovoljno bilo da smo javnost obavestili o svemu. Javite nam ishod svega i naravno obavezno nam javite ukoliko... Samo imam to da dodam, ako nije problem, sutra imamo znači sastanak sa predsjednikom vlade, gospodinom Ivicom Dačićem u 17.30 časova u vladi Republike Srbije, a pitali ste me kakav je ishod. Da. Pa ishod će biti kakav će biti, uglavnom poruka svim borcima Srbije da ćemo mi istrajati do kraja i da ćemo, da smo mi spremni da damo svoje živote putem strajka glađu da bi ostvarili svoja prava. Odlično. Ako bude, ako vam predsjednik vlade ne ispuni svoje obećanje, odnosno ono što treba da ispuni država, onda ćemo mu zabraniti da primi Nobelovu nagradu, pa neće to tako moći. Pa ne mora, ako neće da ispuni, onda će vidjeti borce na ulici. Pa. Da, a neće moći ni da primi kofeće sa Nobelom. Znate šta, ja želim i to da kažem isto. Mi imamo predizborno obećanje gospodina Tomislava Nikolića, našeg ratnog druga, četničkog vojvodu, koji je u duelu sa Borisom Tadićem, bivšim predsjednikom na RTS-u, rekao da će, ako bude postavljen za predsjednika, rešiti sve boračke probleme. A mi smo mu uputili zahtev prošle godine, u 28. mjeseca, nije našao za shodno da nas pozove na razgovor, a kamoli da se upusti u rešanje. Možda je zaboravio zato što je morao da dodeli orden Veranu Matiću, pa nije stigo. Ništa, hvala. Pa, verovatno je to u pitanju. Hvala najlepše, prijatno, Ljubomire, hvala i pozdravite sve štrekače. Eto, borite se, šta da vam kažem. 361 je naš broj telefona, još nešto više od pola sata. Imamo dobro večer. Pomaže Bog, Marko. Bog ti pomogao, Rade, sve najbolje, srećna ti nova. Također, poželeo sam, pošto, nažalost, u ovom trenutku... Vidao sam poruku. Hvala ti. Pošto sam u ovom trenutku u grupi hendikepiranih Srba koji nisu u mogućnosti da slušaju svoj omiljeni radio Snaga naroda, ne znajući koja je tema danas. Pa nema teme, pazi, mi smo poslali stream, ja sam govorio o jednoj ružnoj stvari na samom početku, o desrbizaciji medija u smislu da je recimo u novogodišnjoj noći, sinoć u ponoć, na televizijama, samo 2 televizije su emitovale muziku uglavnom, onu kao novogodišnju Kobajagi muziku, i u ponoć je niko nije čestitao Srbima srpsku novu godinu, nego je rečeno da je srećna nova godina onima koji slave po julijanskom kalendaru, što je probudilo našeg druga Julija Cezara iz večitog sna. Jeste, i on se jako naljutio što ga diraju i bude ga u to doba u ponoć, a trebalo je u stvari da požele Srbima srpsku novu godinu. Ovo je valjda Srbija, možda jedino ako nije, ako je stari Rim, onda ćemo morati da revidiramo stavove. To je jedna stvar, i ja sam u ponoć baš slušao prva pesma u ponoć kojom su nam čestitali nove godine, bila je Fahreta Jahić i njena pesma Duge noge za igranje.
sačuvaj me, blagi Bože. U očekivanju neke srpske pesme ili pevača kao što je Thompson, ja sam, nažalost, ovaj čuo da iza toga išao Haris Džinović sa nekom turskom pesmom i tako, tako da sam malo razočaran, eto, to sam teo da kažem. Deserbizacija se u mentalnom, na mentalnom planu sprovodi mnogo brže nego što smo očekivali. Da, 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 svakako. Ja sam poželeo, Marko, da poželim svim našim uvaženim slušalcima, braći i sestrama, diljem, što kažu ovaj, naši neprijatelji Hrvati sveta, srećnu srpsku 7522. A, godinu, da, jeste, da. I da poželim da mi budu zdravi, veseli, puni snage i volje i orni za borbu za spasenje naše otržbine i za postavljanje zdravih temelja naše države. Stoga ne bih dugo zauzimao vreme, jer želim da se mladi ljudi javljaju i da kažu šta nadamo misle. Nadamo se da će početi mladi ljudi da se javljaju i da ćemo ovaj uskoro da potpuno promenimo fizionomiju ovog programa, upravo zato što nam valja nešto brže činiti. Oni mnogo brže, naši neprijatelji, deluju nego što mi pokušavamo da saniramo svu tu nesreću, a mislim, morali bismo mi da budemo efikasniji. Svakako. Eto, ali nam stream ne radi, dešavaju nam se i tehnički problemi. Nije naš stream, nije problem ovde u radiju, mi odavde emitujemo, ali je pao server negde u Americi. Aha. I to se dešava. Da, da, da. Pa sad je radi, jel? Ja mislim, evo, kolega mi kaže da sad radi. Aha. Sad evo, možeš da slušaš radio. Ja sam upravo uključio. Da, da, čućeš, može da se radi. Ja mislim da treba da radi i da je sad u redu. Vratilo se sve, bio je pao servis, tako da, eto. Jeste. Hvala ti. Ništa, puno, Varko, hvala i tebi, bio sve najbolje, sve najbolje, sve radi, funkcioniše, prijatno, prijatno, pozdrav, prijatno. Eto, naša ekipa, naš menadžment brzo reaguje, mnogo brže nego što, ovaj, eto, smo očekivali, eto, vraća se sve, sve će doći na svoje. 361-5361 je za vas koji nas slušate, javite nam se slobodno, kažite nešto. Čuli ste razne stvari, između ostalog, eto, pomenuli smo i tu konferenciju za štampu na kojoj je PPV, da, i na kojoj su ljudi pričali o raznim ubistvima, hapšenjima, mislim, potpuno je, da kažem, tragično ludilo u ovoj zemlji ponašanje i zvaničnika i nesrećnog naroda koji tumara. I sve se to događa pred našim očima, ušima, u našim medijima, potpuno obesmišljene medijima koji više ne znaju ni oni gde udaraju ni šta rade. To imamo razne konferencije za štampu koje marginalne stvari trenutno sad izbacuju u prvi plan, zato što neće da izbace u prvi plan ono što se radi na deserbizaciji, pa eto, ja sam zato pokrenuo. Mislim da ta tema ne sme da se zaobiđe nikako i da moramo da probamo da naše medije vratimo k sebi. Eto, to sam teo da vam kažem. Pa ništa, ako nema nikoga, da zapevamo malo, jer je krajnje vreme, a onda se vraćamo našem trećem pozivu. Marko Janković Show. Kakav je to šov kad se niko ne javlja, mislim, gde ste ljudi, šta je ovo, ajde, zovite, niko ne zove, niko ništa, ja kao šov, ja se primio ko mladi, mislim, ko neki, da, ali nema ljudi, više, nema ko više ni da zove, ništa, kaže, ima šanse da utvrdimo zašto zvekeće musavi, što bre radite, kakvi musavi, da. Ovde ima nekih ljudi koji bi mogli da mnogo toga još kažu. Pogotovo pozivam da se jave mladi, da se jave pametni naši slušalci, da se jave. E sad, ovaj, neću više da pozivam glupe, samo pametni slušalci mogu da se jave. I
kogod se sad javi, bit će valjda dovoljno pametan da se javi na vreme. Okupacijena hronika večeras sa Dijanom Milošević u glavnoj ulozi od 19 sati. Biće prepuna raznih novotarija, znači za nekih pola sata čućete okupacijonu hroniku. Umeđu vremenu slušamo pesme koje su nam naši muzičari spevali svoje vremeno, ne nama, nego spevali da bi mogli da uzmu koju kintu, pa onda pesma. Mrzim štrumfove, mrzim, ja sam Gargamel. Ajde štrumfovi, mrzim štrumfove, da. Kako babići, oj, štrumfovi, da. Ona radi u rudniku, Vlada Divljan, i život joj nije lak, ajmo. Radi u rudniku, život joj nije lak, zato ne voli i ne voli muziku, a ona voli ritam jak. Radi u rudniku, život joj nije lak, zato ne voli i ne voli muziku, a ona voli ritam jak. Išao sam sinoć u domu do grada, vidim zgodnu curu i rekao mi tad, hođimo do okna, malo ja i ti, tamo, tamo. Išao sam sinoć u domu grada, tamo gde je rudnik u kome je mrak. Došla je iz tame i rekla je, ha, volim ritam jak, mrzim na ona. Radi u rudniku, život joj je. Dobro veče. Dobro veče. Dobro došli. Kako je, Marko? Evo, borimo se za bolje malo sutra. Da, mislim, dobro je. Znam, to već tako dugo traje. Ali to. Pa traje, šta ćemo? Ko, kako, a, jel ima nešto bolje, jel imaš neku bolju ideju? E, setio sam se, slušao sam ono pre 1000 godina, nešto si pričao na studiju B, to. Aha. I ja se nešto iznerviram i kažem ti da si strani plaćan. Aha. I onda sam te video posle toga par godina u nekom starom, u to vreme raspalom Fort Townsu ili tako nešto. Ja, jeste, da, Fort Towns. I ja rekao, ja, ti strani plaćan. Do moje, da. Ništa, pa ne, ja bih volao kad porastem da budem domaći plaćenik. Mislim, meni je glupo. Lepa. Da, ovi strani plaćenici ne mogu posle da se izvuku iz toga. Ja bih ovo budem domaći plaćenik. Pa, da. A strani izdajnik. A ovi domaći izdajnici i strani plaćenici, to je sasvim suprotno od toga. Ma nema veze, idemo dalje. Ali dobro, posle je prošlo par godina, pa si me ipak nekako prijatno iznenadio gde si se našao, na kojoj kad si se i ti izgleda. Nego ja sam verao ko mali Perić, ono da stariji, ono, si od mene malo, pa rekao, ma ti znaš bolje, pa sada ja vidim ti, ono, i tebi je trebalo vremena, kao i... Pa svako me pazi, nije, niko se nije rodio mnogo pametno. Svi smo se... Svi smo učili na sopstvenim greškama. To je tačno. Učimo stalno i dan danas učimo na sopstvenim greškama. Ja ne mogu na tuđim greškama da se učim. Nažalost. Jel me čuješ? Jesi tu? A ne. Pazi, sad nam puca i Skype, čovječe. Ne mogu da verujem. Da li je to normalno da nam puca i Skype? Sve nam puca nam. E, jesi tu? Da. Jel me čuješ? Alo, ne vredi, ne ide nam ovo, brate, murate, mi smo dobre, lepe, sreće, ove naše. Što nam se sve živo prekida? Kad ćemo jednom da imamo neki normalan stream? Dobro večer. Alo? Da. Pa... U Novom Sadu niste imali skoro sat vremena u ovom programu. Znam, nema nigde, ne samo u Novom Sadu, nego nam je pukao stream bio, znaš. Aha. I ne naš, nego pukao je stream. A znaš da sam teo još da ti kažem? Kaži. Kad smo prošli put razgovarali, bilo bi palo na pamet, ali nisam se setio. Samo ugasi taj stream, pošto ti ide, da, vidim. Čujem ga i onda mi smeta. Vidim. Ajde, aha. Malo ga utiši.
da uključite neki vaš računar na internet pa da slušate i vi tu u studiju pa ćete vidjeti kad, kako imate. Celo vreme kad si razgovarao danas bilo je ovaj prekidanje. Znam to, znam, nije to... Skoro, ja nisam se odmah od početka uključio, ali tamo negde pola sata kasnije non stop i kad je ovaj naš drugar Erdogan, kako ga ti zoveš? Na Erdoganović. Erdoganović govorio to da se totalno prekida. Da, pa vidi da ti kažem, slušamo mi i pratimo streamove, međutim ovde je puko glavni server u Americi koji prenosi ovo, mi preko njega idemo, znaš. A ovaj internet ne ide preko naše mreže, ne? Pa ide, počiva na našoj. A onda preko njega? Onda ide tamo i nije naša krivica i nije krivica ni naše države, da tako kažem. Da, nešto je na serveru u Atlanti, odnosno u Americi, preko kojeg ide to. Bog te, ali mi to okolo na okolo. Pa šta da radimo, moraš, znaš šta, treba moraš... da tražimo da daju jednu liniju. Pa ko da nam da, viš da nas niko ne voli, nas ni majka ne bi mogla voli. Pa kad svašta pričamo. Pa svašta. Tako da, jeste, upravo si. Što svašta pričamo? Pa to, mislim, to meni, znaš kako me nervira kad mi neko kaže da sam ja kao imao dugačak jezik. Znaš? Pa nije ti, nisi ti. Kaže, vi ste, kaže, ne, ali ono kao dobronamerno. Pa ti nemaš, kaže, to narod, narod. Šere tu jedan, kaže, ti si, kaže, imao dugačak jezik. Ja se isplazim, kaže, vidi kako je kratak. Kako je kratak, rekao, nemojte, molim vas, moj je kratak. Mislim, ovo jezik, naravno, mislim da... Ja sam mislio da si ti već završio, pošto... Pa ja sam odavno završio, mislim da... Da je mislio. A to, da, je rekao da si mislio da sam popušio na vreme, više i ne pušim. Nisam očekio. Pa ne možda dolati, ostavis. To maktija bi. Da, znaš. Da. Nema, sine. Ali šta da ti kažem, tako je to došlo. Nema veze, važi ovaj... Ništa, ja sam hteo samo da se čujemo, ti si rekao da se javljamo. Ako odlično, nešto... odlično, meni je važno da se javlja što više mladih ljudi, a ja ću se potruditi da se podmladim pa da ti program bude adekvatan, a ne da mi posle prigovaraš kako radim za stare samo, nego, eto, i za mlade radimo, eto, hvala ti. Važi, pozdrav. Važi, brate, prijatno, drago do ponovo se čujemo, jel ti radi stream? Sam bio poruku, mislim svi vjerovatno imaju Windows Media Player, radi bez problema. E, Windows Media Player je mnogo dobar, jel ti radi od početka, jel da? E, nikad prekino, nije sekunde jedna. Eto vidiš, ja volim taj Windows Media Player, ali mnogi slušaju na nekim drugim playerima, međutim, dobro je da si mi to rekao. Eto, samo prenesi, jer većina kompjutera to ima, znaš. Oću, pa svi imaju Windows Media Player, on je čak ugrađen u Windows, u Windows i u sedmicu i u osmicu i svud. Ništa, samo sam to htio da kažem. Hvala, drago, mnogo znači, hvala i dobro je da znamo, jer ja isto slušam na tom Windows Media Playeru i na telefonu. Hvala ti još jednom. Znaš, u momentu ja nije prekinuo. Odlično. Važi, Marko, čao. Pozdrav, čao. Da, Windows Media Player je jednostavno najbolji i na Androidima i svuda, on jako lepo funkcioniše i na iOS-u, Apple-ovim telefonima i molim narod da nas što više sluša na telefonima, jer eto, sad je tehnologija napredovala tako da, znači, ako imate internet ili 3G na vašim telefonima, možete jednostavno da skinete i aplikaciju na Androidima i da nas slušate u TuneIn aplikaciji na drugim telefonima i Pocket PC-evima. Dobro večer. Op. Veza nam je labilna, ali dobro, eto, nemojte, kaže neko, čujete se i na Winampu. Pa dobro, da, čujemo se sad i na Winampu, ali taj Windows Media Player je čudo. I on lepo radi, uvek lepo radi. Eto, kažem, koliko je sad sati, sad je blizu nešto, još malo, pa 15 minuta. Pa ništa, ona radi i dalje u rudniku, mi možemo da nastavimo tamo gde je ona radila, ako nemamo slušalca. Dobro večer, Rade. Dobro večer, kako je Marko? Hvala Bogu. Odlično, savršeno,
Nikad robom, ko Mirko i Slavko. Da, pazi metak s leve strane. Pa da, moram, ali, mislim sad. Opet je bilo prekida, sad preko vinopa slušam. Jel, sad radi lepo, jel? Pa da, preko vinopa. A preko vinopa radi odlično, da, pa rekao nam je Drago, naš prijatelj iz Kanade. I da, vinamp je super. Gde ste vi radi, gde beše ono? U Novom Sadu. A, u Novom Sadu, hej, u Novom Sadu, hej. Da, ali samo tako kako smo pričali, inače ne možete da se slušate uopšte ovako na radiju. Imali ste prekida, rekao je neta, totalno, je li sad vremena najmanje? Pa znam, to ide nešto, mislim, mi se u hodu polako konsolidujemo i rešavamo probleme, ali teško ide jer finansijska sredstva nam nisu dobro. Ali evo sad, izvinjam se, ali uvek imam ponavljanje glasa sad, je li to tako treba? Pa ako slušate nas na streamu, a trenutno razgovarate sa mnom, onda ne bi trebalo da nas slušate na streamu, slušajte nas direktno. Slušajte nas direktno na ovome Skype-u, a ugasite stream dok pričamo. Eto, onda nećete onda imati ponavljanje, jer imamo kašnjenje streama uvek svuda u svetu, na svim stanicama, i to je tako. Mogu vam reći da ovo, malo slušao sam malo vesti, evo vidite kako ljudi menjaju čudi, evo. Jednom su pričali pre 10, 20, 15, pre godinu dana, a sad drugo radi. Evo, svi postali kameleoni, tako. Pa to je, zato što su, ne znam, nisu vaspitani dovoljno dobro u mladosti. Pretpostavljam da čovjek koji nije oformljen kao ličnost, nije mu karakter čvrst, ne može ni da se nešto od njega ni očekuje neka karakterna osobina. Jednostavno, možda smo i mi tu puno pogrešili. Kad 16 puta uvek padnemo na jedno isto mjesto. Pa dobro, ako bismo realni bili, ni vi ni ja, recimo, Rade, pretpostavljam da nismo grešili u izboru i glasanju, jer pa ne znam. Nismo ni glasali. U stvari jeste, ja sam pogrešio dok sam glasao za Koštunicu. Pa dobro, ja sam za Šešelja glasao. Pa eto, Šešelj nije nikad ni mogao da dođe do vlasti, jer pa služba ga je odmah uzela pod svoje, pa je mučenik onda proteran tamo u Hag, pa se tamo... Da li vi mislite da nisu ova dvojica ucenjeni, pa su im pokazali, ako ne budete radili ono kako treba, kako mi želimo... Mislite na Vučića i Tomu? Tako je. Evo sad ću vam reći ovo šta ja mislim. Ja mislim da su se oni dogovorili i nisu oni ucenjeni, oni su se samo otrgli zato što im je ponuđena lova. A nešto u Parizu pričaju? A u Parizu su bili, sedeli u kafani i pričali, naravno. Znate onu priču? Tu je bio i Milo, i Milo je bio tamo, je li tako? Je li ta priča o tom? Da. Pa dobro, to je, sedim u jednom parijskom lokalu, pevala je... E, baš tako. Aha. Znam kako su pevali nek. Pa evo, vrlo je prosta priča. Mislim, ja ne znam to pouzdano, ali pretpostavljam da kad vam ponude iz te Evropske unije nešto, ponude vam bukvalno vlast i kažu može, ali treba da sprovedete to i to i da nas slušate, i onda vas ucene, naravno, ali vas ne ucene zato što ste vi pošten čovjek, nego što ste skloni moralu, padu morala i ucenama. Ne mogu oni da ucene neko ko je neucenljiv. Tako je. I njima nije... Šta dalje da mi radimo onda? Pa dalje treba da ih sklanjamo, brate. Šta će nam takva vlast? A koga ćemo da onda ponovo? Pa evo da vam kažem... Pa da kukamo, bolo, više ne znam. Šta nećemo, da nećemo kukamo. Evo, pa evo prosto, ja imam recept. Treba da biramo one koji nikad nisu vladali i koji nisu pravili greške. Pa sad ćemo za Dveri pa da vidimo. Pa eto, to je to. Zato što, evo kako... Ja sam bio predložio, ako imate vremena, Rade, da me saslušate, to mi je staru priču, imam od pre, pa ne znam, ima skoro 10 godina, malo manje. Ja sam pričao o tome kako je moguće napraviti, iskoristiti onu čuvenu priču o lustraciji kadrova.
pošto nama se niko ne sviđa, jel tako? Ja, mi nemamo, na primjer, svoga favorita, nemamo nikoga. Ja sad imam Dveri, to su slatki, fini momci, dobri i tako dalje. Ali pre toga nisam imao nikog i nisam izlazio na izbore i nisam glasao. I sad, desi se da mi imamo, na primjer, 150 političkih stranaka i da one ne izlaze sve, nego izađe nekih prvi 10. Stavimo prvo 9 najjačih stranaka na listu, poređamo ih od 1 do 9, a na 10. mesto napišemo niko. Pa onda narod izađe i glasa. Ako glasa za nekog i dobije neka stranka, to je to, to nam je što nam je. Ako narod, pošto narod ne voli, svi će da napišu niko. Pa šta ako? I pobedi niko. Ako je niko pobedio od tih prvi 9, i SNS, i DSS, i DS, i ne znam, sve te stranke, pobedi niko. Onda se izbori poništavaju i tih prvih 9 ide u lustraciju. Ako ih je pobedio običan niko, znači da narod ne voli nikog od tih 9, je li tako? Tako je. Oni idu u lustraciju, znači za izvesno vreme. Znači, ne ko će da ih lustrira? Ko će? Lustrirat će ih zakon. Ja govorim o novom izbornom zakonu koji bi trebalo napraviti. Možda nisam se izrazio na početku. Da, izborni zakon bi bio takav da postoji lustracija. Prvi 9, ako ih je pobedio niko, ide u čekanje, a onda sljedećih 9 se stavlja na listu i na kraju i tu ide niko. I tako idemo redom sve dok pobeđuje niko. Te stranke ne vrede ničemu. Kad neko od njih pobedi tog nikog, onda je to već nešto i onda ćemo imati šanse da a dotle naravno samo ponavljamo izbore i to bez neke velike propagande, pošto znamo da je sve to zezanje i da to nema veze sa životom. Nama zaista više kao narodu nisu potrebne te neke propagande da se lažemo, znate drugovi, mi ćemo ovo, mi ćemo ono kad idemo i tako, nego idu izbori bez velike pompe i bez trošenja plakata i bez svih tih gluposti i bez bacanja para. I mislim da bi to moglo da urodi plodom jer bi se pojavio neko, evo, sad imamo na primjer sve ove stranke koje su bile. Je li vladao Koštunica, je li vladao Tadić, je li vladao, svi su vladao. I šta su uradili? Svi su izmenjali, tako. Ništa nisu uradili, niko od njih nije uradio ništa. Jesu, nama sve gore. Pa dobro, da. I kad već imamo takvu situaciju, onda ćemo da probamo još Dverima. Ako nas i Dveri iznevere, onda ćemo stvarno morati da izađemo na ulicu, ne znam šta da uradimo. Ja mislim da Dveri neće svoj program. Moje ime je Marko Janković.